veče, dobrodošli u večerašnje izdanje emisije Hit Tvit televizije Pink. Večerašnji gosti, gospodin Aleksandar Šapić, predsednik Srpskog trijevskog saveza. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala, bolje osnaš. Gospodin Milutin Mrkonjić, mašinski... Drug, izvinite, molim vas. I sve ste time rekli, drug. Inženjer i počasni predsednik SPS. Tako? Tako je, ali sporedno. Drug. Hvala. I gospodin Vojislav Šešelj, lider Srpske radikalne stranke. Dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče. Možda ne bi bilo loše da počnemo večeras da pričamo o onome što je između ostalih događaja izazvalo pažnju tog protekle nedelje, to je izveštaj Evropske unije o napretku Srbije u smislu približavanja Evropskoj uniji i integraciji. Gospodine Šapiću, šta vam je najviše zasmetalo ili šta vam je najviše skrenulo pažnju u tom izveštaju? Prvo mi je najviše skrenulo pažnju, to je bilo mi najzanimljivije da nije predsjednik Vučić na jednoj od obilazaka radova kad je imao izneo informaciju da su nam u stvari zamerili nemanje dovoljno medicinske opreme i način na koji smo se borili protiv COVID-a, ako sam ja dobro shvatio, a to nisam imao baš prilike da čujem iz nekih drugih medija. Onda kada dobijete takvu jednu informaciju, u momentu kada je Srbija, mislim, i dalje, recimo, u prve tri zemlje što se tiče vakcinacije i što se tiče generalno rezultata od početka ove COVID krize, onda dolazimo u prosto... Postavlja se pitanje, ako na taj način govore o stvarima koje su evidentne, a zašto bih onda verao i stvarima koje možda ne mogu da proverim, pošto ovo je lako proverljivo. Pritom u situaciji kada Evropska unija, znate, ja ne znam da li smo mi od ovog COVAX-a dobili još jednu vakcinu, da li je stigla, čini mi se da nije. Ne, krajem aprila, koliko sam shvatila, da. Znači, u momentu kada još uvijek nismo dobili ni jednu, hvala im svakako na onima koje treba da stigla, ali nije stigla ni jedna. U regionu situacija kako jeste što se tiče vakcina, mi vakcinišemo ljude iz regiona. Onda vam neko zameri da nemate dovoljno opreme. A koliko znam, mislim da smo čak neku opremu i mi davali nekim zemljama Evropske unije. I onda se samo to, postavlja se pitanje, a zašto bih onda dalje uopšte čitao taj izveštaj i verovao u sve druge stvari? Jer na kraju krajeva mi dolazimo u situaciju da želimo da idemo u Evropsku uniju, to ništa nije sporno. Dolazimo u situaciju da se postavlja pitanje da li su uopšte ti uslovi koji se postavljaju uopšte uslovi realni i uopšte uslovi koji njih i interesuje da ih mi ispunimo ili su to, eto tako, proizvoljne stvari ili političke stvari kao što je ova situacija sa medicinskom opremom. Tako da, mislim da ovaj moment sa medicinskom opremom dovodi u pitanje čitav izveštaj i sad evo ja kao neko ko se ne bavi politikom i eto, pratio sam malo u medijima kao običan čovek, a zašto bih ja verovao bilo čemu što dolazi iz Evropske unije? Mislim da to nije dobro, ako želimo da imamo dobre odnose međusobno, onda bi bilo dobro da za početak povedemo malo računa na koji način međusobno komuniciramo i na koji način jedni drugi, mislim, optužujemo u ovom slučaju da ovde neke stvari nisu u redu. Deo opozicije se obradovao činjenici da se u izveštaju Evropske unije pominju navodne afere u Srbiji, smatraju da su internacionalizovali probleme koje kao takve oni smatraju u ovoj zemlji. Pa evo, ali upravo sam sad ja pre toga rekao, a zašto bismo verovali bilo čemu što su oni rekli nakon ovoga? Znači, ne kažem da je sve laž. I ne kažem da ima stvari o kojima treba razgovarati, koje treba da se poprave u Srbiji. Ali zašto bih rekao, zašto bih verovao bilo koje rečenici nakon zamerke na temu medicinske opreme i o tome da Srbija nije postupila... To najočiglednije nesaglasnosti sa onim što se događa u realnom životu. Ja kao običan građanin, recimo, posle toga ne bih verovao ni jednoj reči o tom izveštaju. Gospodin Šešelj, kineski i ruski uticaj se otvoreno navode kao problem ili da upotrebim njihovu formulaciju koja je nešto manje otvorena, potreba usklađivanja sa spoljnom politikom Evropske unije, misli se na Srbiju. To bi zapravo značilo da mi odreknemo privredne pomoći i privredne saradnje sa Rusijom i sa Kinom i da ostanemo prepušteni Evropskoj uniji. U poslednjoj fazi, dakle, postojanja Evropske unije, mislim na ovu krizu vezanu za COVAX program i za virus i sve ostalo, nije se pokazala najbolja ta saradnja? Mene je silno obradovao ovaj izveštaj Evropske unije. Jer i poslednjeg građana naše zemlje koji je sumnjao da nam oni ne misle dobro nego zlo, mogao je da deluje otrežnjujuće. To oni misle o nama. Tako se oni postavljaju prema nama. Što znači tako? Nikad u nama ne vide prijatelja, nekoga kome treba pomoći, u nama vide neprijatelja koga treba zgaziti. I svesni su da bi nas možda već odavno zgazili da nije Rusije i Kine, da nije sve jačeg prijateljstva
intenzivne i vojne i ekonomske saradnje sa te dve velike zemlje i velike sile, sile budućnosti. I zato bi hteli da nas nateraju da se odreknemo dalje saradnje. A mi to ne smemo, po cenu opstanka. Mi moramo dalje da jačamo naše prijateljske odnose, da dalje i kineske i ruske investicije forsiramo u Srbiji, da vojno sarađujemo, da produbljujemo kontakte na svim nivoima, da sarađujemo i kulturno i na planu zdravstva i svih ostalih grana organizovane društvene delatnosti. A to da usklađujemo našu politiku s njima, pa nismo poludeli. Prošle godine je napravljena jedna stravična greška. Kad su dan, dva pred početak manevara u Belorusiji, naši otkazali učešće vojnih snaga Srbije, iako je to bio ograničeni kontingent. To više ne sme da se desi. I ne smemo sad da prihvatamo da idemo na vojne vežbe NATO. A moramo oštaj demarš da uputimo zbog ovih vežbi NATO koje su proširili na područje Kosova i Metohije. Branilac Evrope 21, tako im je valjda službeni naziv. Oni nisu smeli da obuhvate teritoriju pod zaštitom KFOR-a. Niti snage KFOR-a mogu u tome učestvovati. A nikakve druge zapadne snage osim snaga KFOR-a ne smeju biti raspoređene na Kosovu. A oni već koriste bazu Bonstil i dve baze kod Đakovice kao podršku tim manevrima. To su antiruski manevri. Dobro, pričat ću me što me. Gospodine Mrkonjiću, nema sumnje da su evropski izvestioci za veći deo javnosti u Srbiji zapravo izabrani iz redova izrazito, da tako kažem, nenaklonjenih i može se reći neprijateljski raspoloženih političara, bar kada je srpski narod u pitanju. Tu mislim na Violu von Kramon i Lukasa Mandla. Oni zaista ne deluju, Bog zna kako kompetentno, ali izgleda da je zapravo jedin njihov smisao u tome da održavaju negativan narativ o Srbima i Srbiji. Mislite li da će posle ovakvih izveštaja i posle ovakvih izvestilaca, a njihov produkt je između ostalog i ovaj izveštaj, da se pojača to nekakvo anti-evropsko raspoloženje u Srbiji? Već je pojačano. Evo ja polako prelazim ka radikalima i ka ome što je Šešelj sada govori. Ali znajući te ljude, čekaj, sad čekaj, ćeš malo. Ali znajući te ljude iz Evrope, parlamentarce, godinama već, to je tako. I mi to treba da budemo svesni. I ja sam to nazvao, mi moramo da vodimo politiku upravo kako danas država vodi use i u svoje kljuse. U našoj zemlji stvaramo uslove za evropski život, za evropske standarde, a u Evropu idemo samo kad nas stvarno oni prime kao ravnopravne partnere, kao zemlju koja stvarno nešto znači. Ovako, to traje 20 godina, već nije to ništa novo. Ja se sećam kad smo te koridore trasirali koja je muka bila tu, šta ćemo da uradimo. A Evropa u svim situacijama stoji iza nas. A kako tek izgledalo što kaže gospodin Šapić sada, kad ti ljudi, pa oni ne znaju mnogo stvari, nažalost, ja moram to da kažem. Možda su uvrede ovi diplomate strane, oni ne znaju o čemu se tu radi. Tu su ljudi koji su relativno skromnih mogućnosti i političkih ambicija skromnih. I onda rade od trenutka do trenutka. Pa Evropa je danas u krizi, Evropska unija je u krizi. Ja znam da će mnogi sada kažu, pazi ga Mrka, komunista. Pa jest, i mi to znamo. I zato ušli u svoje kljuse. Naša međunarodna politika je dobra, pozicija je izvanredna, sa jedne i sa druge strane, sever, zapad, istok, jug, apsolutno privreda je u pitanju, iza privrede stoje sve ove stvari o kojima Šapić govorio i mi danas u krajnjoj liniji dobro živimo. Evo, sajam danas, ne možete doći na sajam od automobila koji dolaze iz okruženja Evropa, to ne možda stigne. Gospodin Šapiću, ravnoteže i istine radi treba da pomenemo i to da je Evropska unija zaista upućivala neka finansijska sredstva u Srbiju, da se na tome insistira, da je sklopljen i taj COVAX program, ali sve to ne deluje dovoljno efikasno u ovom trenutku. Ma ne, nije sporno. Pa mi ne menjamo naš evropski put i mi želimo što bolje odnose sa Evropskom unijom i sa svim zemljama Evropske unije. Pa mi želimo što bolje odnose sa svim zemljama u regionu. Na kraju krajeva, pa ovo što ste juče videli, pa oni dolaze kod nas da se vakcinišu. Mi dajemo naše vakcine koje smo zaista do njih izuzetno teško došli, dajemo ljudima u regionu. Zašto? Pa ne možemo mi da se izolujemo danas u jednom svetu koji funkcioniše tako kako funkcioniše i ne možemo mi da budemo zaštićeni od korone ukoliko naše komšije oko nas ne budu bili zaštićeni. A nažalost, oni koji su se najviše oslonili na Evropsku uniju nisu u prilici da danas svojim građanima obezbede te vakcine. Tako da ništa tu nije sporno, mi naše odnose sa Evropskom unijom neće menjati. Ali nekada se stvarno dovodi, postavlja pitanje da li oni uopšte žele
da mi imamo dobro, da li oni žele jednu Srbiju bez koje nema stabilnosti u ovom delu Evrope? Mislim, to je činjenica. Nikad. I mislim zaista da ukoliko želimo da imamo dobre odnose, da bi oni trebali malo da povedu računa o nekim stvarima, jer kad izađete s jednim izveštajem ovako, kad izađete s ovakvom jednom informacijom koja je toliko lako proverljiva, onda se dovede u pitanje sve stvari, sve informacije, sve ono što dolazi od vas. Ali ja bih samo još jednu rečenicu, evo prema što počnete sa predlozima, prvo da čestitam na rezultatu fudbalske reprezentacije i startu kvalifikacija, ali neposredno pred dolaska ovde, završen je finalni turnir regionalne lige koji se igrao u Zagrebu, u Vaterpolu. Radnički iz Kragujevca je pobedio u dva dana, jedan dan Mlado Zagrebačko, drugi dan Dubrovački Jug, osvojio regionalnu ligu, znači tim iz srca Šumadije je tuko dva ozbiljna vaterpolo svetska centra kao što su Dubrovnik i Jug u sred Zagreba. Ja im zaista ovom prilikom onako od srca čestitam. Ja moram da samo jedan primjer... Ajde samo pa da idemo na predlog, recite. Neću, samo jedan. Detalj vezan za ovo. Licemerje. Nemačka je brodove svoje posle drugog svjetskog rata potopila u Đerdapu. Danas nam daju kredit da mi čistimo Đerdap. Šta to znači danas? Šta to znači? Ja to kad kažem, onda mi Ivica Dačić lupi. Nemoj mrko, nije vreme, molim vas. Jer to licemerje? I o čemu pričamo mi? Hvala, idemo na prvu temu. Navršilo se 22 godine od početka NATO intervencije protiv tadašnje Savezne Republike Jugoslavije. Akcija je izvedena bez dozvole Ujedinjenih nacija i iako se od početka znalo da su razlozi za napad motivisani unutrašnjim potrebama NATO-a, svake godine se otkrivaju novi dokazi u prilog fabrikovanja opravdanja za bombardovanje Jugoslavije. Predlog broj 1. Jedno dete dnevno i malo više od toga. To je ona najteža, najmučnija i najbolnija brojka NATO agresije iz 1999. godine. Ubijeno, zaustavljeno, bez ikakve svoje krivice, nikakav greh nisu počinili, bez prava na odbranu i bez prava na pravdu, bez prava na život. Niko nikada nije odgovarao za ovaj zločin. Zločin veći od zločina. I zato danas nećemo da licitiramo oko imenovanja svega što se tokom proleća 99. godine dogodilo. Jer dogodio se zločin, težak i strašan. I dogodila se agresija, ne ni bombardovanje, ni intervencija, ni kampanja, ni operacija. Dogodila se agresija. Prema podacima Ministarstva odbrane Srbije, tokom vazdušnih napada nastradao je 1031 pripadnik vojske i policije, oko 2500 civila, od kojih 89 dece, a teže i lakše ranjeno oko 6000 civila i 5173 vojnika i policajaca. 25 građana se i dalje vode kao nestali. Zoja. Ničim se ne može opravdati bombardovanje 99. A Milošević i supruga mu i mnogi drugi su mnogo dobro prošli na kraju. Biljana. To veče kad je počelo bombardovanje, radila sam treću smenu. Dete mi još nije imalo pune 4 godine. Taj strah prve večeri nikad im neće oprostiti. Dušan Milisavljević. Dan koji ću pamtiti je 7. maj 99. godine, kada su na Univerzitetski klinički centar Niš u 11 časova i 20 minuta bačene kasetne bombe. Klinika za patologiju bila je direktno pogođena. Medan. Rusi nas nikada nisu bombardovali, NATO jeste. Eto, toliko. Gangster. Dokle god većina u Srbiji misli da je isključivo NATO kriv za bombardovanje, mi se mrdnuti nećemo iz ovog gliba. Usamljeni rendžer. Znate li šta je najveći blam NATO-a od svega? Što i pored toga što su nas svi oni napali, a mi se branili kako znamo i umemo, oni i dalje nisu postigli ono što su hteli. Kosovo je i dalje deo Srbije. Gospodine Mrkoviću, gde ste bili u vreme početka bombardovanja Srbije? Ja sam bio tada na terenu, bio sam u Nišu, nisam verovao, pravo da vam kažem. Sećam se, razgovarao sam s jednim drugom tada, koji je bio vrh naše politike. Pa kaže, neće oni to sigurno da danas. Uveče se vraćam sa gradilišta, vidim bombe lete po Beogradu. Bio sam na gradilištu. Ali to je bestijalno, to stvarno, mada je predsjednik jednu rečenicu rekao, oprostiti, ne zaboraviti i tako da ne može. Ja u ovim godinama ne opraštam i ne zaboravljam. Ovo sve što ste sada ovde izneli, to stvarno
To je sramota s kraja 20. veka jednu evropsku zemlju bombardovati samo zato što je rekla ne, recimo. Dobro, to je bio dugoročan proces. To je bilo od doba sankcija pa do Rambuja i tako dalje. To Voja Šešelj može bolje objašnjati da ja ne ulazim u to. Ali to je bila sramota. To je sramota za celo čovečanstvo. Da li je tačno da je Miloševićeva kuća bila pogođena? Jeste. Posle desetak dana, čini mi se, kuću koja je stanova bila bombardovana. Predsjednika tadašnje. Jeste, tadašnjeg predsjednika Srbije. On je prešao jedan drugi objekat, taj crni, važno gde. Ali i to je bila, naravno, najveća. Naravno, ja sad govorim nešto što možda nije uputno reći. Pa ja, kao nisu mogli da ubiju Miloševića da su hteli. Budalaštine. Bila je namera da kazne ceo srpski narod. To su zlotvori iz, ajde sad ne spominjem, Clintona, Blaira, Schrödera i te, tu kompaniju iz Širaka i tako dalje. I to ne može da zaboravaju narod. Ja sam posle radio tu obnovu zemlje. Mi smo skidali leševe 7-8 meseci. To je strašno bilo. Mi nismo ni znali gde su svi ljudi ginuli. Šta vas je najviše pogodilo u toj obnovi? U toj obnovi, pa recimo ta Surdulica gde je ceo jedan dom starački bio napunjen našim izbjeglicama iz Krajine. Nismo ni imena znali, ni dok su ljudi došli. Poginulo je verovatno oko 100 ljudi tamo samo. Onda ta deca, kasete bombe, ovo što kažete u Nišu. To je strašno. Mi nismo hteli prvih 6 meseci uopšte da idemo sa medijima, ako se sećate toga. I tek kad je Zoran Đinđić pljuo mene kao Mrka, pravi moj most od stiropor, onda je predsjednik rekao, Mrko, povedi barem jednu televiziju da slika. Kažem, neću predsjedniče, ne znam gde su padale, koje vrste je bomba. Nismo znali gde, da ljudi ne stradaju. Tek smo onda pustili RTS, čini mi se i Tanju, da snimaju, da se vidi da stvarno radimo prave stvari. Toliko smo vodili računa o tome. I najviše, najteže je to bilo. 6 meseci iza bombardovanja mi skidamo leševe ljudi. A ko ti je pare obezbeđivao? Država. A ko je bio na čelu? Ti si bio potpred... Da, tako je. Privreda i financija. Mi smo odmah, posle toga, ajde sad, pošto je pitanje bombardovanja, da se vratim na obnovu zemlje. Mi smo odmah 10. je završen rat ili je završeno bombardovanje. Mi smo 11. danicu već imali formiranu direkciju za obnovu zemlje gde je bilo petičlanom upravnog odbora na čelu sa predsjednikom vlade. Voja Šešelj je bio tu i od vas, Dragan Todorović i tako dalje. I mi smo krenuli u obnovu zemlje. Ali, to je strašno. Jedan takav gest sa kraja 20. veka, mislim, da ne može niko da zaboravi. Niko i nikada ne zaboravi. Neka mlađe generacije oproste, ja neću da im oprostim. Kako je izgledalo? U tom trenutku, to je bilo pre 22 godine, bili ste bitno mlađi, da tako kažem. Nisam baš ni ja toliko bio mlad. Pa mi smo tad igrali, ja sam u Beču igrao, mi smo igrali baš Ligu šampiona. Bilo je zanimljivo da recimo naši klubovi nisu prekidali takmičenje. Mi smo se nastavili da se takmičimo najnormalnije, putovali smo malo, smo odlazili napolje, pa onda u zemlji nije bilo uslova za trening. Na kraju smo završili te godine u Napolju u finalu Lige šampiona, izgubili smo od više ne znam nikoga. Ali je to bio jedan mučan period koga se niko ne seća na lep način. Ima druga stvar koju bih ja, ako dozvolite, vezano za to bombardovanje. Sa ove distance teško mi je da komentarišem stvari kojima nisam puno znao. Evo, tu su ljudi koji su na kraju krajeva možda bili svedoci više. Dobro, mi smo to preživjeli. Da, i gospodin Šešelj koji je bio unutra pa je možda imao informacije više. I ne znam koliko je moglo to bombardovanje da se izbjegne. Zaista ne znam. Verovatno je moglo. Verovatno je u jednom momentu moglo. Ne znam. Ultimatum na nas okupirajuće bombardovanje. Ono je spremano... Mislim drugu stvar. Evo, sad ću da pokušam da citiram baš Vladimira Vladimirovića Putina iz dosta njegovih biografija, pa ima jedna rečenica gde on kaže da je naučio još kao dete na Petrogradskim ulicama jednu stvar koju je kasnije primenjivao i kada počeo se bavi politikom, a to je da svaku vrstu sukoba treba da učinite sve da biste ga izbjegli, naročito u situaciji kad ste stostruko slabiji, ali zaista sve, bukvalno sve. Ukoliko ne možete da ga izbjegnete više i ukoliko vas je neko zaista priterao i naterao da uđe, to je taj sukob. Možda će se zvučati malo rogobatno što ću izgovoriti, ali ja mislim da mi iz tog sukoba, kad smo već u njega bili priterani, a kažem, trebali smo da učinimo sve da u njega ne uđemo, jer nije bilo šanse da dobijemo taj rat, mislim da nismo smeli da izađemo na način na koji smo izašli. Nego? I da je trebala da ide opšta mobilizacija, smo trebali svi da uđemo u zemlju, da se zatvorimo i ako treba da traje kao Vijetnam, nek traje kao Vijetnam. Zašto? Zato što morate da pokažete ukoliko nešto verujete. Ukoliko ste svesni vaše ispravnosti i učinili ste sve, opet ponavljam, a ja to ne znam, pa makar i na svoju štetu, jer bolje je svaka politička šteta nego ljudska šteta u životima. A mi smo imali veliku ljudsku štetu i imali smo ekonomsku razorenu zemlju. Ako ste već odlučili da uđete u neki rat, onda nije smeo da stane posle 3 meseca. Pa sad, kako da vam kažem, jer mislim da time pokazujete
da sljedeći put svako dobro razmisli da li će sa vašom državom i sa vašim narodom ući u bilo koji sukob. Mi smo kroz istoriju, nažalost, puno ginuli i zato sam rekao, ova je jedna rogobatna možda izjava, ali je, sam upravo to rekao nakon rečenice da je trebalo sve učiniti i izbjeći taj sukob, jer znamo dobro šta smo preživjeli u 20. veku i kakva stradanja smo imali u Prvom svjetskom ratu i Drugom svjetskom ratu. Bili ste baš mladi, pamtite li roditelje, šta su pričali tada, kako su komentarisali? Bili su uplašeni svi. Šta ih je to? Pa svi su bili uplašeni, zato što u momentu kad su krenule sirene i avioni, niko tada nije znao od običnog sveta gde će da idu te bombe. Kasnije smo shvatili da baš ne idu po civilnim ciljevima tek tako, mada i nije bilo da ih nije išlo, ali kako vam kažem, to je jedan strah gde vi nikad ne znate šta vas sutra čeka i da li će pogoditi neki autobus kao što su ih pogađali, onda reći slučajno smo pogodili. RTS, ne znam, kineska ambasada, a pored kineske ambasade imate 5 stambenih zgrada, a moglo je da završi i vamo i tamo i tako dalje. Tako da niko se toga ne seća i teško će biti, i zaista će biti teško obnoviti odnose sa zemljama koje su tu, koji su bili nosioci te kakve kampanje, te agresije. Ti meni je ušao taj termin kampanja koji je, nažalost, se koristio posle 2000. godine, ali te agresije je našu zemlju, a mi moramo da idemo dalje. Mi moramo da idemo dalje, ne smemo nikada zaboravimo, a isto tako mislim da i zemlje koje su tada učestvovali u toj agresiji na Srbiju moraju da budu svesni jednostavno osjećaja koji izaziva... To sam tela vas pitam, da li je zbog toga Srbija izgubljena za Zapad, odnosno Zapad za Srbiju? Većina građana nikada, prema istraživanjima, nikada ne bi dala svoj pristanak za ulazak Srbije u NATO? Za ulazak Srbije u NATO ima problem i sa ulazak Srbije u Evropsku uniju. NATO nije tema uopšte. Upravo zbog toga, kada onda imate sa druge strane ponašanje kako imamo posljednjih 20 godina, gde je stalno dva napred, četiri nazad. Dva napred, četiri nazad i onda opet smo mi stalno krivi. Ne kažem da nije bilo ovde grešaka u posljednjih 20 godina. Sigurno ih je bilo mnogo i danas ih vjerojatno pravimo. Nema zemlje koje ne pravi greške. Ali barem je onda fair reći, mi vas nećemo u Evropsku uniju. Mi smatramo da treba da budete protektorat ili već ne znam šta. Ovaj deo Evrope je planiran da bude, ne znam, tamo zapečak, kako se zove, evropske civilizacije. Pa ćemo mi to prihvatiti ili nećemo prihvatiti. Mislim, ukoliko želimo da imamo iole normalne odnose, ja kažem, ukoliko je Evropi stalo za ovaj deo njene teritorije, ne može bez Srba i bez srpskog naroda. To je sada već činjenica. Ja se nadam da ćemo ipak uspeti da pre ili kasnije normalizujemo te odnose u interesu pre svega Srbije i naroda koji živi na ovim prostorima. Ja volim, samo izvinjavam se. Samo da prostim da gospodin Šešlje nije progovorio na ovu temu uopšte. Evo neka gospodin Mirković kaže šta ima. A on će da nastavi, bit će gori od mene prema Šapiću. Ja sam uvek gori od tebe. Vi mladi, apsolutno, ti si u pravu, izvini. U pravu si. Ali nije moglo da se izbjegne nikako. Bombardovanje je bilo nama namenjeno. Tačka. Ukupno. Ratna šteta, 110 milijardi dolara posredna, znači za celo društvo, a neposredno, ono što smo obnavljali, 30 milijardi. Do danas dinar nije došlo u našu zemlju. Gde je to pokajanje tih zapadnih mangupa? I 3 ili 3,5 žrtava. Do danas mi ne znamo koliko imamo žrtava. To je ono što u ovom trenutku, recimo, mene inicira da će biti ovako, kao što vi kažete, oni nas neće, a mi se namećemo. Zato nema oproštaja. Što se mene barem tiče, vi mladi, ja apsolutno se slažem, uvijek ću vas podržati, pokušati da izmirite i da nađete, ali se bojim da je to jedna trajna politika prema našoj zemlji i da oproštaja za to oproštaja nema. Gospodine Šešlje, gde ste vi bili u vreme početka napada? Ja sam bio u svojoj kući u Batajnici i sa svojim najstarijim sinom Nikolom, negde na večer oko 7 sati, gledao sam prve rakete kako padaju na aerodrom u Batajnici. Moja dva sina, Aleksandar i Mihajlo, su se posle prve eksplozije sakrili posto, kao što sam ih podučavao u slučaju eksplozije, da beže posto, a žena je sa najmlađim Vladimirom, koji je tad imao 8 meseci, sišla u podru i stavila ga na zamrzivač. I to dete, iako nije bilo svesno ničega oko sebe, nekoliko godina posle kad čuje zvuk aviona, ono je gledalo negde da se skloni, da se sakrije. I onda sam starijeg sina poslao na Novi Beograd kod njegove majke, ženu i ova tri sina prvo u Boleću Tazbinu, pa kod njene sestre u Mirjevo. A ja sam u Batajnici bio svaku drugu noć. A kad je Miloševićeva rezidencija pogođena, bio sam do ponoći dežurni u vladi Srbije. I otišao sam kući, taman legao da spavam. Zovu me iz Centra republičkog za obaveštavanje, pogođena predsjednikova rezidencija.
I ja brzo zovem vozača da dođe po mene, da krenem, oblačim se i bez umivanja, bez ičega. A onda zovu, na svu sreću kažu, predsjednik nije bio u rezidenciji. I onda se vratim i zaspim, da vam iskreno kažem. I tih dana sam spavao kao... A što se tiče ovoga... Mnogo dece je stradalo. Kako to može da se boravi? Decu im nikada ne možemo prostiti. Nikada. I pamtit ćemo sve države koje su učestvovale u NATO bombardovanju i nijedno im nećemo prostiti. To što neko kaže da će oprostiti, može svoje ime. U moje ne može niko da oprašta. A što se tiče naših grešaka, mi da smo na glavi dubili, mi ne bi izbjegli bombardovanje. Nama je bio ultimatum ili potpuna okupacija Srbije. Potpuna okupacija Srbije. Ili sledi bombardovanje. Ko je to mogao da potpiše u ime Srbije? Kako su nam maltretirali delegaciju u Parizu? Dobro, mislim da je gospodin Šlapić hteo da kaže da je moglo da ne dođe do ultimatuma. Što se tiče povlačenja sa Kosova, mi radikali smo bili protiv, to se seća gospodin Mrkonjić. Ja sam održao jedan govor, dugi u Narodnoj skupštini i prognozirao sve šta čeka i socijalista i predsjednika Miloševića, a i nas radikale i nas Srbe kao narod. Sve se desilo onako kako sam prognozirao. Nismo smeli popustiti. Francuzi kažu... Za 15, 20 ili mesec dana prestalo bi bombardovanje, a oni ne bi smeli kopnenim trupama da krenu na Kosovo. Naša vojska je bila skoro netaknuta. Da vas pitam nešto. Francuzi kažu da su nam Bugari namestili, kako oni kažu, ovu priču, njihove obaveštene službe, zato što im je bilo važno u tom momentu da steknu pozicije za ulazak u NATO. Oni su izmislili neki plan Potkovica. To je iz Bugarske poteklo, sad više su Nemci učestvovali nego Bugari, ali Bugari nisu ostali nevini tu. Kako planiramo da sve Šiptare protiramo sa Kosova i Metohije, što nije bilo tačno. Šiptari su se digli po nalogu svojih gazda iz inostranstva i krenuli masovno da izlaze sa Kosova. Mi gde god smo mogli, ubeđivali smo da ostanu. I štitili ih. I štitili ih od njihovih. Drugova je bio pod našom zaštitom. Ubili bi ga ovi teroristi UČK. Imaju oni svoju neku organizaciju tamo gerilsku. Ali prvo što su učinili, nju su likvidirali kad je rat završen. Pominje se njegova organizacija čak i u haškim dokumentima. Dakle, mi smo Albance hranili u toku rata. Hleb smo donosili, ogromne količine hleba. Oni su imali stoke, imali su mleka, imali su tako drugi potrepština. Hleb je nedostajao uvek. I snabdevali smo koliko je bilo potrebno. Niko glada nije ostao. Dobro, šta je onda po vama bio pravi razlog napada na Jugoslaviju, ako ništa od ovih navoda koji su navodili? Nije tačno. Jedan primer beskompromisnog otpora nasilnicima uništi, da se to pokaže celom svetu. Zatim da se američka baza napravi na području Srbije, odnosno ovaj Bonstil koji je napravljen odmah. A osnovni motiv, o tome smo svi govorili u vladi, to je šlica afera. Da Clinton krene pažnju javnosti sa svojih seksualnih afera, manijački krenuo je u bombardovanje Srbije. Dobro. I mi smo platili tu cenu. I zato nema tu više... Gospodine Šlapić, moram se vas pitati, je li vam se čini da nekako drugačije ovih dana pričamo o ovoj agresiji na suverenu zemlju? U proteklih 20-ak godina pričalo se o ovoj agresiji kao o kampanji. Pa ja sam izgovorio kampanju, a ne svoj smo reći. Jeste, kao o kampanji, kao o napadu, bombardovanju, ali kao da sada slobodnije možemo i autentičnije zaista da izgovorimo da je to jeste bila agresija. Nije to samo posljednji godinu dana i nije to samo na temu NATO bombardovanja. To je i na temu Oluje i progona srpskog stanovništva sa teritorije. U posljednje vreme, ne mislim u posljednji godinu dana. U posljednji godina, to je i na raznorazne druge teme, to je na temu srpske istorije, to je na temu srpskog stradanja u Prvom svjetskom ratu, u Drugom svjetskom ratu. To je na mnoge teme. Mi danas potpuno drugačije govorimo i, nažalost, što je tako nije bilo ranije, mislim da su to stvari koje ne smemo da skrivamo, kojima treba da učimo našu decu. Mislim da je jako važan ovaj moment, mislim da predsjednik, na predlog predsjednika Vučića, da se u budući udžbenici istorije
srpskog jezika i književnosti i ne znam još kog predmeta, čini mi se geografije, da li da se, da uređuje. Znači da imamo jedinstvenu, program. Program, tako je. Izuzetno su to važne stvari. To nema nikakve veze sa našom bilo kojom vrstom ksenofobije ili željom da ulazimo u konflikte, naročito ne sa našim prijateljima i komšijima u regionu. Ja ću ponovo reći javno, i Hrvati, i muslimani, ili Bošnjaci, i Crnogorci, i Makedonci, Severni Makedonci. I priznate li ti naciju? Da, dobro. Dobro, još nešto da vas moram. Samo sekund, samo da završim. To su ljudi s kojima mi moramo da živimo. To su ljudi koji na ovim prostorima su živjeli s nama vekovima. I mislim da upravo naša politika posljednjih par godina pokazuje da problem u srpskom narodu neće biti. Ali to isto tako ne znači da ćemo zatvarati oči i skrivati se za neke stvari koje su se desile, da ćemo se sramiti naše istorije. Nećemo to da radimo. Recite, gospodine Vakoviću. Mi smo morali da budemo bombardovani. Ja govorim za mlade. A kao svedok događaja tog vremena, o tim stvarima ne volim da govorim, posebno kad se radi o ličnim odnosima. Posle bombardovanja vile predsednika, ja sam koristio jednu vilu na Dedinju gde je danas kineska ambasada za stručnjake CIP-a, to je bilo 40 inženjera. Slobodan je prešao u tu vilu da bi mogao da nastavi život. Svakodnevno, znači 40-50 dana, je on pokušavao da iznađe bilo kakvu mogućnost, što Vojan zna iz sastanaka u vladi, da se na neki način stopili ili izbjegne bombardovanje. Dobro, bilo je podzemno sklonište, Mirko, nemoj to sad. Ne, pa ne. I mene je zvao tamo, ali ja nisam hteo. U sklonište, on čak u sklonište nije sišao dva puta. I kad su ga terali, on je ostao gore. A ta kuća je samo, da je danas kineska ambasada, pet kuća daleko od one gde on živa. Prema tome, napori koje je činio, ja hoću skine hipoteku sa Slobodana, a razlog je bio, ovo što kaže Voja, su prostavljene velikim silama, ne damo deo svoje teritorije. I on je umro, poginuo, ubijen u Hagu, samo zato što nije dao deo svoje teritorije. To je tačno. A meni je stalo govorio, Mrko, daj, evo, ovo je bio pored njega, kaže, dajte ti sad i Đinđić tu teritoriju, ja ne dam. Prema tome, hoću tu da branim njega po svaku cenu. Apsolutno nije moglo da se izbjegne. E sada, da peglam odnose, ja se to slažem. Mlađa generacija ima šansu i ja ću im pomoći. Ali da li mlađa generacija ima šansu u potpunosti? Mi vidimo kada Novak Đoković evocira svoje uspomene na treninge tokom bombardovanja Jugoslavije i priča kako je to bilo teskobno i teško za život i kako se sklanjao u garaže i u podzemna skloništa. Zapad kao da mu ne veruje, kao da ne mogu da shvate i da osete ono što se događalo u Evropi koja bi davno trebalo da je prevazišla tako nešto. Ma, mislim da mogu oni da shvate, on veruje, nego oni jednostavno velike sjeba. Neće da priznaju prosto stvari koje se desile. Tu je napravljena velika greška, jedna velika nepravda, bez obzira mogli su oni da se ne slažu 100 puta s politikama Slobodana Miloševića. Ja nisam bio pristalica politike Slobodana Miloševića i mislim da smo puno grešaka 90. godina napravili. Ali činjenica, ovo što je gospodin Mrković rekao, smo mi bombardovani u srcu Evrope, u 21. veku smo bombardovani i tu nema nikakvog opravdanja. Sad vi možete da se pravite ludi, da ne razumete Đokovića da je sa 5 godina trenirao pod bombama i bežao u podrum i tako dalje, ali to vam je tako. Moramo s tim da se pomirimo, da idemo napred, ne treba da zaboravimo, treba budemo svesni svega što se desilo, treba ići napred. I treba davati šansu tim nekim novim generacijama da se, dao Bog, to više nikada ne ponavlja. Hvala. Ovog momenta idemo, dakle, u štab SNS. Dakle, danas su održani lokalni izbori u Zaječaru, Kosjeriću i Preševu. Odlazimo, idemo u prostorije Srpske napredne stranke, gde o rezultatima ovih izbora govori predsednik izvršnog odbora te stranke, gospodin Darko Glišić. Odziv ljudi na ovim izborima pokazao da ljudi žele da rešavaju svoje probleme i da svojim glasom direktno odlučuju o svojoj budućnosti. U Kosjeriću je izašlo neverovatnih 72,91% od upisanih birača, a Srpska napredna stranka osvojila više od dvostruko više u odnosu na prethodne izbore, 67,23%. U poređenju sa izborima koji su bili pre 4 godine, kada je Srpska napredna stranka osvojila 32,29%, jasno je koliko je naša lista zadobila više poverenja na ovim izborima i procentualno i u apsolutnom broju glasova, jer osvojili smo 4.534 glasa u odnosu na 2.116 pre 4 godine. U Zaječaru smo negde na 47% osvojenih glasova, obzirom da je ostalo još 15 biračkih mesta od 69 da se
prebroji, izlaznost u Zaječaru je tačno 50%, što je takođe neuporedivo više nego u odnosu na prethodne izbore. Recimo, poslednji parlamentarni izbori u Zaječaru imali su izlaznost od 39,53%. Srpska napredna stranka je, dakle, na blizu 47% osvojenih glasova, što je za nešto više od 50% veći broj i procentualno i apsolutnom broju glasova u odnosu na rezultat koji smo imali u prethodnom izbornom ciklusu, a pre 4 godine u Zaječaru smo osvojili 30,81%. U Preševu se trenutno nalazimo negde na oko 6% glasova, dakle, lista Aleksandar Vučić za budućnost Preševa u ovom trenutku ima 1204 osvojena glasa, što je za 252 glasa više u odnosu na prethodne izbore u Preševu. Dakle, mi smo 2017. osvojili 952 glasa u Preševu, sada smo već na 1204 glasa i očekujemo sa još nekoliko biračkih mesta da stignu zapisnici. U ovom trenutku se borimo za treći mandat, imali smo dva, u ovom trenutku dva imamo sigurno i očekujem da postoji velika verovatnoća i nadam se da možemo da osvojimo i taj treći mandat. Dakle, želeo bih da čestitam svim učesnicima današnjih izbora, želeo bih svima da čestitam na rezultatima. Apsolutno je jasno da Srpska napredna stranka će imati većinu, apsolutnu većinu i u Zaječaru i u Kosjeriću, da nećemo žuriti sa konstituisanjem gradske skupštine u Zaječaru i opštinske skupštine u Kosjeriću, jer želimo da izanaliziramo svako biračko mesto, želimo da dobro sagledamo gde smo dobro radili, gde postoji prostor da možemo još bolje da radimo, jer želimo da gledamo u budućnosti, da nastavimo politiku razvoja i napretka Srbije, odnosno politiku razvoja i napretka i Kosjerića i Zaječara i Preševa, ukoliko budemo bili... Evo, videli smo najvažniji deo, čini mi se. Kako vidite rezultate koji su objavljeni? Pa ja sam zaprepašćen. Ja sam očekivao da će socijalisti 98% da imaju Kosjeriću, na primjer. Pa idete vi zajedno s njima. Pa očekivao sam 98% da imate. Ne sa njima, nego sa Srpskom naprednom strankom. Pa s njima. Ja mislim, od tih 67% mi imamo 50. Ja barem pretpostavljam. Pa ja sam očekivao da vi zajedno imate 98%. A u Zaječaru bar 80%, ja sam iznenađen ovim rezultatima. Koliko imamo u Zaječaru? Ej, toliko ste televizora podelili, toliko junica ste oni. Gospodine Štapić, kako vi vidite? Ne interesujete vam moja priča. Ne, rekli ste... Da prekratim. Da prekratim. Smo završili prvo pitanje. Da prekratim. Pa dobro, rezultat očigledno Srpska napredna stranka dobila značajnije veći broj glasova nego na prošlim izborima. Mi nismo izlazili ni na jednom ni na drugom mestu, ni u Preševu, jer nismo imali realno organizacije tamo dovoljno kvalitetne da bi izašli na izbore, ali evo, sad smo čuli čestitam Srpskoj naprednoj stranci na rezultatu, šta drugo kaže. A niste li da vam skupe potpise? Nisu. Nije nama niko skupio. Ne, ali mi smo išli zajedno. Nikada. Nikada vam nije skupio. Aj, zakuni se. Ja čestite mi njima i nama. Kuni se. Ne znam kuni. Titom. Idemo na kratku pauzu, se vraćamo u studiju. Večernje novosti koje sprovode istraživanje financija vođe stranke Slobode i pravde Dragana Đilasa objavile su da bivši gradonačelnik Beograda u različitim financijskim institucijama raspolaže sa čak 53 aktivna računa u 17 zemalja, na kojima se krajem prošle godine nalazilo gotovo 68 miliona dolara. Predlog broj 2. Odakle tebi, Dragane Đilasu, u kešu, u gotovini, toliki novac? To je novac koji je Dragan Đilas zaradio dok je bio gradonačelnik Beograda, dok je bio u vlasti, dok su njegove firme zarađivale stotine miliona evra. Dakle, to je novac koji je on zaradio na nepošten način. Dok je bio na vlasti, izneo iz zemlje, izneo van domašaja poreskih organa Srbije, van očiju građana Srbije. I drago mi je da su novinari večernjih novosti došli do ovih podataka, jer ovo je stvar koja treba apsolutno da se istraži do kraja. Zanimljivo je da ni na jednom od računa prema izveštaj večernjih novosti Đilas nije jedini korisnik. Naime, prema prikupljenoj dokumentaciji suvlasnik je na nađenim računima sa čak 47 kompanija i 6 osoba. Wolf,
Kaže Đilas, nisu to njegovi računi, nego računi njegove kompanije, koja je osnovala kompaniju. Čekaj malo, pa onda ja nisam napisao ovaj tweet, to je bio moj prst koji je stisnuo tastaturu. Sad mi je sve jasno. Oliver tweet. Da li se u izveštaju parlamenta Evropske unije o Srbiji spominju Đilasovi računi i zašto ne? Mirko. Iako su računi na druga imena i firme, ipak se mora dokazati poreklo i da li je državi plaćen porez. Lena. Da je sve čisto i legalno, ne bi se novac nalazio na više računa u 17 zemalja. Zna se sa koliko je novca Đilas ušao u politiku, odakle onda milionski iznosi. Tyler. Koji Mauricijus Ćurko? Ne znate gde udarate od silnih laži. Milan. Vučiću, samo hrabro i smireno. Đilas je potpuno propao, napreduju mu samo devizni računi. Gospodine Šešelj, govorimo o velikom iznosu. Dakle, u pitanju je, bar za mene, velikom iznosu. U pitanju je 68 miliona dolara. Đilas je, dakle, bogat čovek. Ali nije dovoljno to reći i konstatovati Đilas je bogat čovek. Potrebno je reći i odakle taj novac dolazi, kako je njegovo poreklo. Čini se da to najzad počinje da se izvanično istražuje. Moram malo da te ispravim. Do sad je samo pronađeno 60 miliona. Dobro, ja pričam o ovome što se znam. A on je ukrao oko 600 miliona i nešto. Dobro, ne znam da li je ukrao, sve dok sam da donese sudska presuda. Pa znamo, pa evo tu je njegov pomoćnik iz tog vremena, Aleksandar Šapić, on bi trebao da zna bolje od mene. Ne znam, Šapić, ništa. Nije ti valjda promicalo šta radi Đilas? Nisam, ja držao sveću šta radi u svojim firmama. Pa kako? Pa čekaj, to su pare iz gradske kase. To ja ne znam. Ja znam. Pa dobro. Kako vi to znate? Pa znam. Otkud mu onda? Ja znam samo na onom kinesko, na onom mostu, na Adi, da je pokrao stotine miliona. Pomešao si mostove. Na Adi, ne kineski. Na Adi, ne kineski. Kineski je bio jeftin. Kineski sam i ja radio prije. Kineski se samo može porediti s ovim na Adi. Dobro, vraćamo se na aferu. Koliko je ukrao? Vraćam, da. Koliko je ukrao? Ukrao je mnogo. Ne znamo da li je ukrao još uvek. Ja znam, a vi ne znate, vi čekajte da vam to sudije saopšte, ali ja znam. I tu nema nikakve sumnje. Šta je pošteno stekao te pare? Gospodin Đilas se brani od optužbe na njegov račun da je zapravo sve usmereno ka prikrivanju afera trenutnih u Srbiji. Ja mislim da treba da se povede sudski postupak kako je došao do tih para. Utvrdit će oni i dalje, ja verujem, po raznim bankama. Možda će biti banaka po svijetu do kojih neće dopreti. Ali je suština kako je novac ukraden, na kojim transakcijama. E to mora ovde da se ustanovi, da se ovde ispita. Cela ondašnja garnitura u Skupštini grada, posebno oni koji su rukovodili financijama, koji su sklapali ugovore, koji su sklapali nepovoljne ugovore, jer tako je novac izvlačen. Umesto da se podigne stanova, obdaništa, škola, da se izgradi kanalizacija, oni su pokrali te pare. Gospodine Mrkonjić, jedan broj računa je, koliko smo videli, nedavno ugašen. Šta bi to moglo da znači uopšte, kad se gase tako računi, kada se pojavi u javnosti informacije? Ja o takvim stvarima ne volim da govorim kao voja, on to zna, ja to ne znam. Sa Đilasom sam sarađivao kao ministar u vladi Borisa Tadića i gospodina Cvetkovića 2008. do 2012. Sarađivali smo na dva velika infrastrukturna projekta, obilaznici oko Beograda i kineskom mostu. Ovaj drugi most je već bio završen. Saradnja je bila besprekorna. I sa ljudima sa kojima sam sarađivao, a da ne znam činjenice, ne mogu da govorim ništa. Ali, ja sam javna ličnost od momenta kad sam postao direktor instituta. Pa do danas, 40 godina. I spreman sam uvek, u svakom momentu, da se vratim nazad ako država i zakon kaže i da pravdam, a uvek sam radio u građevinarstvu, dakle što klinci kažu, krao sam, da pravdam to što sam radio. I Đilas to sigurno zna i ja glasam za to da se ovo što vi kažete u organi, a danas imamo i zakon, da vas podsjetim. Mi smo imali zakon sada. Imali smo ga i pre. Imali smo ga i pre, doduše. I nek položi račune čovjek. Ja se za to zalažem. A to da tvrdim, ja i za moje drugove, nikad nisam komentarisao koliko ima.
Neki put sam se iznenađivao, ali to je bilo tek kad se utvrdi da čovjek... Ali kad su oni ministri pohapšeni, socijalisti, kod jednog su našli 800.000 maraka. Zakopane. I to je nama bila ogromna suma. A sad se radi o stotinama miliona. Pa nek utvrde organi. Ja pitam samo jednu stvar, zbog čega državni organi to ne rade? Nek rade državni organi i nek utvrde to. Ja sam protiv tabuizacije takvih problema. Pa otkad ja takva pitanja postavim? Dobro, to je druga tema. Ko je pokrenuo pitanje Nebojše Stefanovića? Ko je pokrenuo pitanje tvoje prijateljice Zorane Mihajlović? Gospodine Šapiću, vi ste sarađivali... Ti si je branio kad sam ja napadao? Ja i danas branim. Ja sam uvijek na strani slabijeg, odnosno ženskog pola. I ono slabija, ali ona jača i otkada bilo mene. Da li vama ovo čitava priča... Zvuči moguće. Nisam ja sarađivao u njegovim poslovima, to šta su radile njegove firme. Zaista sam, malo sam u šali rekao, nisam ja držao sveću šta sam radio sa svojim firmama. Sam bio pomoćnik u gradu Beogradu, imao sam svoje ovlašćenja i spreman sam i danas da govorim o svemu onome čime sam se ja bavio u tom periodu. I dan danas mislim da je ta vlast bila dosta uspešna i da smo uspeli u tih 4 godine mnogi stvari da uradimo. A sada, šta je paralelno rađeno, da li je dolazilo do kršenja zakona? Pa, nadležni organi su tu i nemam nikakav problem da bilo koga ispituju i da uvek, koliko dođe do dokaza, da to osudim, bilo koju vrstu malverzacija. Što se tiče, reče gospodin Mrkonjić oko zakona, imamo danas zakon, imali smo ga i pre. Ja od momenta kad sam postao javni funkcioner, to je 2010. godine, prijavljujem svoju imovinu i morate prijaviti sve vaše račune u zemlju i inostranstvu, mora prijaviti tamo račune na koje imate ovlašćenje, tako da tu uopšte ne vidim, kako vam kažem, to bi trebalo da je i do sada moglo da se ispita. Sad, da li je to neko prikrivao, pa je to sad otkriveno? Ja bih volao samo da sad ponovo odjednom ovo ne nestane. Ajmo da sad saznamo šta se stvarno desilo. Čuo sam Đilasa da kaže da je sve laž, da nema račune, da račune ne postoje. Čuli smo neke ministre, čuo sam Sinišu Malog koji tvrdi da postoje, novinare Novosti da postoje. Ja bih volio da državni organi to konačno ispitaju, da se ustanovi da li postoje ili ne postoje, da li je došlo kršenje zakona, da li je došlo do utaje poreza. Koji način, kako je stečen taj kapital, to je nešto što nema veze s ovim. Oni mogu da se proverava i ranije. Niste morali da dolazite do ovolikih računa. Ali ajmo da raspetljamo više tu priču i da neko, u svakom slučaju, neko laže. Sad ajmo da imamo ko laže. To je to. Nemam šta drugo kažem, jer ja informacije zaista nikako nema. Kada se iznesu ovakve informacije u javnost, gospodin Đilas se brani time da je to napad na njega i na njegovu porodicu. Može li se tako komunicirati sa javnošću? Šta znači napad na njegovu porodicu? Ja sam prvi koji bi ustao u zaštitu njegove porodice ako bi je stvarno neko ugrozio. Ali mora da se odgovara. Nisu to klikeri. To su stotine miliona evra. Mora da se odgovara. Odakle? Kako? Je li mu to babovina? Je li mu to dede ostalo? Hajde, za 100.000, za 200.000, pa da se nekako kaže. Nemoj, molite, i za to da odgovaram. Ali gledaj, pa za celi život, na primjer, da čovjek može da uštedi. Postoje zakonski uslovi, prema tome neka tužila što radi i nema nikakvih problema. Da neko ima ovako silne milione. Ja verujem da i Dragan Đilas to prihvata. A da ne može da objasni odakle mu i ne može da objasni. Kako se da objasni? Ti ne znaš ni da li ima. Ja ne znam ni da li ima. Ja znam da ima. Dobro, ja ne znam da ima. Ja znam da niko se ne bi usudio da s ovim izađe u javnost, da ovi dokumenti nisu verodostojni. Nisam napao nezavisno. Ovo su ozbiljne stvari. Pazite, ovo bi pala država, pao bi sistem kad bi se ustanovilo da ovo nije tačno. Sigurno, do kraja da se ispiti. Ovo je tačno. I ubeđen sam da i Dragan Đilas to želi. Jeste, i s druge strane, sve ove koji drže oko sebe na okupu u vrhu svoje stranke, sve ih on plaća. Pa nisu male sumnje. To stvara malo sumnje, tu se slažem s tom. Pa nisu to male sumnje. Stranka, pa dobro, nisu male sumnje. Na što mislite, gospodine Mrkonjiću? Šta stvara malo sumnje? Ali to je legitimno, gospodine Šeši. Legitimno je da im plaća. Legitimno je da im plaća preko računa. Pa rade za firmu njegovu. Prijavljeni su rade za firmu. Pa to sam čitao. Da, koliko primaju ovako? E, to ne znam, ali rade u njegovoj firmi. To što se oni bave politikom, a rade u njegovoj firmi, to ne znam koliko je to... Radiš se da više govorimo mi koji znamo, nego vi koji ne znate. Nemoj se da otvaramo kako se finansiraju partije, molite, još ovako to pošle. Ali šta je sporno, da nisam razumeo? Nije ništa ovde sporno. Možemo pričamo da li je to moralno? Jedno što ide preko računa, to je legalno. Da, dobro. Sve što ide preko računa, legalno je. On nema legalan izvoj tog novca, ali ima legalno plaćanje trećim licima. Ono što se daje u gotovu.
Dobro, to je drugo. Ja sam samo sam rekao da te koje plaća za svoje firme, on ima pravo da plaća sa svoje firme. Sad, da li je baš skinuo to... Skinuo je Boška Obradovića sad sa Sise. Pa dobro, ti uvek znaš nešto što a mi ne znamo. A nije hteo Nemanju Šarovića da stavi. Pa su išli obojica jadni kod Dake Davidovića u Crnu Goru, pa i Daka i šutno, a neće da je. A što si ti izbacio Nemanju Šarovića? Pa došlo vreme. Došlo vreme, a mlad dečko. Pa mlad dečko, treba da bude tvoj naslednik. A je li stvarno? Da. A gde se to određuje moj naslednik? I Dragana Todorovića se izbacio napolje, kamo sreće na sadku. Nije tačno, Todorović je sam otišao. Sam. Kad sam se ja vratio iz Haga, divan čovjek. Ja sam mu nudio dva puta, smo razgovarali da se vratim stranku. Nije to tema emisija. Tako nije tema. Vaše kadriranje u stranci. Ali on nije hteo. I danas bi ti koristio. On je ucenjivao, kaže, izbaci Nemanju, pa ću se vratiti. Dobro, šalimo se malo. A ja sam Nemanju izbacio kad je sazrelo, a nekad me on ucenjuje. Gospodine Šešelj. Nemoj da se šališ, ovo su ozbiljne stvari, o Đilasu razgovaramo. Gospodine Šešelj, očekujete li da se ova afera dovede do kraja, u smislu zakonskog razrešenja? Morala bi. Ne, i mora. Ovo je jedna od najvećih afera koje smo imali u 21. veku. Nema veće. Ja opet kažem, ja verujem da i Dragan Đilas to želi. Gospodine Šapiću, ako se utvrdi da se ovo događalo, čak i ako nije zakonski kažnjivo, a pretpostavljam da jeste. On ne može da, ukoliko utaja poreza se desila, ne može da ne bude zakonski kažnjivo. Ne može utaja poreza, ljudi, protekli su rokovi. Kod utaje poreza nekad je bio rok 3 godine, sad je 5 godina. To je onda zastarelo. Dobro, ali ako... Nema retroaktivne naplate poreza. I to je točno. Mora da se istraži kojim je kriminalnim radnjama došao do novca. Kojim radnjama, nemoj kriminalnim. Kriminalnim radnjama. Dobro, ako se... Ne može drugim radnjama nego kriminalnim. Gospodine Šeš, zašto se minimizuje, to opet moram da pitam, ta moralna komponenta? Zašto se kaže, on ima možda samo moralnu odgovornost? Zar je moralna odgovornost i taj aspekt mali za nekoga ko hoće da ponovo dođe na vlast i da radi možda isto moralno neodgovorno što je do tada radio? To treba da odluče građani ove zemlje koji treba da imaju uvid u svoje stvari. Upravo, možda me niste čuli ili razumeli kad sam rekao, on ima pravo da plaća svoje firme, ljude koji rade u njegovoj stranci. Sad, da li je moralno da neko je plaćen od firme, a da se bavi politikom, a ne za to... Čekajte, on plaća ljude da bi zastupali stavove njegove stranke. A dobro, to je njegovo pravo. Jednima vodi rad odnosno forme. Ali drugima plaća u gotovu. Ali da li je moralno i da li je to politički ispravno? Ovde Šapić meša dve stvari. Ne, gospodin Šapić priča o moralnom aspektu. Gospodin Šešelj ubacuje se previše u svaku stvar i onda ne slušate suštinu. Pa kad najbolje razumijem stvari. Ja moram da podržim Šapića. Nisi upravo. Samo ti njega podržavaj. Čekajte, gospodin Šapić. On je čovjek vlasti koji ti. Gospodin Šešelj. I treba da se podržavate. Tebi je žao što nisi u vlasti. Meni je žao što nisam. I grčevito se borim da dođem na vlast. Tako je, ovdje moralni diskurs je izuzetno bitan u bavljenju politikom. I zato treba građanima dati što više informacija, oni će da odluče. I upravo o tome sam ja pričao. Ima stvari gde nije kršenje zakona, ali isto tako su daleko od moralnih. Na tim stvarima... To se do sada pokrivalo sintagmom snašao se. Meni smeta druga stvar ovdje, što uvlači se porodica, uvlače se deca. Ovdje svaka stvar kako izleti, onda... Mislim da neretko ljudi... Ko uvlači porodicu? Pa upravo oni koji najviše kukaju na porodicu. Mislim, ajmo da sklonimo decu, ajmo da sklonimo porodicu sa strane i nemojmo sami da ih uvlačimo unutra i onda da kukamo na njihovom sudbinu. A ja, evo, javno suđujem napad na svačiju porodicu, na svačiju decu. Jer na kraju krajeva deca nisu kriva. U ovoj emisiji niko nije napao ničiju decu. A niko nije. Nisam ni rekao da je u ovoj emisiji. Nego pričamo... tome kako to postaje polako trend kada uletiš u problem, onda se pozivaš... Ti se pozivaš na decu. Nemoj da diraš decu, stavi decu na miru, na kraju kraja deca nisu kriva, bez obzira šta im otac radio, dobro ili loš. I tu ajmo da preskočimo porodicu i decu. Dobro, hvala vam. Idemo u sledeći temu. Srbija je otvorila mogućnost vakcinisanja bez zakazivanja i za građane drugih zemalja. Na punktovima, na sajmu i u Bel Expo centru su se ovog vikenda od podne napravile gužve stranih državljana koji su zbog toga došli u Beograd. Paralelno, Privredna komora Srbije je organizovala vakcinaciju za privrednike iz susedstva. Vakcinacija se ne naplaćuje. Predlog broj 3. Desetine hiljada Bosanaca i Hercegovaca danas ovih dana u Srbiji i u Beogradu najviše.
na besplatnoj vakcinaciji. Pobjeda Vučića nad Dodikom, Komšićem, Izetbegovićem, Džaferovićem, Cvijanovićkom, Novalićem. U Sarajevu je pobjedio 3-0 gostima, danas u Beogradu 6-0 kod kuće. Znači, to se da je kod nas u državi stvarno ne znamo kad će dođe vakcinacije. Ovo što u redu, ovdje vidite, to su malo bosanci jer se posluša. Jer imam puno godina, a i bolesni sam malo teži. Jako puno. Psihički najviše. Nažalost, ne možemo u svojoj državi, pa smo morali doći vam. Svaka čast, svako dobro. Hvala Srbima što vam braća Srbi, ipak ste naša braća. Mi smo još uvijek šokirani, ne znam da li da kažem zahvalni, ali šokirani kako Srbija to može, a niko drugi ne može. Nemam reći. Ide brzo, sigurno, hvala puno. Na Beogradskom sajmu najviše je bilo državljana Bosne i Hercegovine i Severne Makedonije, ali su došli iz drugih susednih zemalja poput Crne Gore, ali i Mađarske, Hrvatske pa i Albanije. Prema prikupljenim reakcijama gosti su se pozitivno izrazili organizaciji i uglavnom izražavaju zahvalnost vlastima u Beogradu za ukazanu priliku. Hajduk. Dolaziće ljudi iz celog sveta da se vakcinišu u Srbiji. Tarabići, kremansko proročanstvo, 19. vek. Glikerija 1244. Aleksandar, vakcinodavatelj. Srđan. Lepo je što se još jednom pokazalo da se ljudi ne dele na Srbe i Bošnjake, nego na one koji se vakcinišu i one bez mozga. Slavica. Je li narode, naplaćujemo li mi tu vakcinu stranim državljanima koji se vakcinišu kod nas? Saška. Ja nemam problem sa tim što se ljudi iz drugih zemalja vakcinišu ovde za naše pare, zato što i sama radim sa puno opreme, vozim se u sanitetu, dajem lekove, koje smo često dobijali donacijama. Znači takođe, za pare nekih građana nekih drugih zemalja. Jevrejin u srcu. I dok se kulturna Evropa svađa oko preraspodele vakcina, mi, divlja plemena brdovitog poluostrava, se ljudski pomažemo. Nadajmo se da će sada svi shvatiti da mi jedni od drugih bliže familije nemamo. Na drugih zemalja na ovaj način mi pomaže. Prvi put. Pa toliko o tome kako smo kako smo mi faktor nestabilnosti u regionu i kako, kako baš ovaj novinar, ne znam u ime, pravo da vam kažem, kad je s predsjednikom radio intervju, pa kaže vi pravite srpski svet, pa vi ste dobrodošli u taj srpski svet. I pokušamo da otvorimo vrata, upravo to što čemu sam govorio našim komšijama, mi bez njih ne možemo da živimo. I mislim da je to pravi put i ovaj čin sa vakcinama, to je samo produžetak ove inicijative za kako se nazvala, mali Schengen, pokušaj otvaranja granica i pokušaj otvaranja prosto ovih prostora da konačno prevaziđemo sve te stvari koje su ostali za nas. Tako da mislim da je ovo jedan dobar potez i ja ga podržavam. Najbolji dokaz dobre spoljne politike koju vodi naša država danas je to. Najbolji dokaz. I na jednu i na drugu stranu. Da nije bilo toga, mi danas ne bi imali vakcine, naši ljudi bi umirali. Evropu, naravno, opet baš briga za nas jer se muče svojim problemima, što nekad ne znači da su neuređeni svet, ali upravo najbolji dokaz je to. I svaka čast politici spoljnoj koju vodimo. Dobro, ali iz regiona su sada česte reakcije omalovažavanja ove vrste pomoći. Iz Evrope? Iz regiona. Kaže se zapravo da se sve ovo događa da bi se podigao rejting i upliv Srbije u regionu. Dobro. Šta to ima sporno ako se spašavaju ljudski život? Prvo, onaj ko ne želi da dođe, taj ne treba da dođe, ne treba primi srpsku vakcinu ako imaju problem sa srpskom vakcinom. To je prva stvar. Druga stvar, mislim da je potpuno legitimno da vi ukoliko imate jedno otvoreno tržište da pokušavate, nevezano od vakcina, da uđete u to tržište i da u jednoj zdravoj konkurenciji pokušavate da se izborite i za svoju zemlju, i za svoj kapital, i za svoj narod i tako dalje. Znači ja sam slušao upravo u ovom intervju da gospodin pita Vučića, ali ovim otvaranjem granica kaže da će Srbija najviše profitirati. Što bi Srbija profitirala? Ako otvaramo tržište, profitirat će onaj koji je najsposobniji. Povezivanjem vakcinacije sa time kako mi pokušavamo sada da nametnemo sebe u regionu, pa nemojte da dođete, se vakcinišete ako vam toliko smeta ta srpska vakcina. Mi smo ponudili onima koji žele da dođu i ja zaista mislim da ukoliko bude, dao Bog, da bude vakcina, da ovo treba još jednom da se uradi. Verice, 50 ljudi ova dva dana, naših prijatelja, evo Ana ne izlazi odande, iz Slovenije, iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, pa i Republike Srpske, Makedonije, su bili ovo. Samo naši prijatelji. Zašto? A šta se to nas u krajnjoj liniji tiče?
ko će šta da priča i da li će neki novinar. Pa nije ni bitno. Mi smo pokazali da smo ljudi, da imamo uslove i na tom svaka čast. Gospodin Šešelj, da li je možda problem u ovoj priči to što su neke zemlje u regionu se previše oslonile na Evropsku uniju, nisu dobile pomoć koja im je obećena, pa sada na ovaj način reaguju? Sve su se previše oslonile na Evropsku uniju i sve su se prešle. A ovaj potez moram da ocenim, iako sam opozicionar, radikalni opozicionar, ovaj potez smatram vrlo pametnim iz tri razloga. Prvo, pokazujemo dobru volju susedima i onima s kojima smo do juče ratovali. Pokazujemo želju da im pomognemo da i oni savladaju ovu epidemiju koja nam je zajednički neprijatelj. Pokazujemo humanizam. Drugi je razlog što će Srbija uskoro da bude proizvođač vakcina. Prvo po ruskoj licenciji, onda po kineskoj. Na ovaj način ćemo i naviknuti da je najbrži put do vakcina preko Srbije. A treći razlog, da i ovi naši zabludeli građani koji sve nešto čekaju, koji oklevaju, koji se pribojavaju, vide kolika je jagma za tim vakcinama, kako su nesrećni narodi koji još nemaju to na raspolaganju, i da požure da se vakcinišu. Kod nas je malo došlo do nekog zastoja, sporije sad ide ovih dana. Nego šta sam? Bravo, i ja sam kinesku. Teo sam rusku, nisu šapiću. Mi dali, i onda sam kinesku. Jesi? A obe su odlične. Bravo, kineze. A ti si koji uzao? Kinesku. Teo sam rusku, bravo, nego mi nisu dali. Ali kineska odlična. Bravo, kineska. I nisam imao nikakve nuz efekte. Dobro, e sada, šta je sad nama osnovni problem? Kako da eliminišemo ovaj antivakserski pokret? Krajnje je vreme da neko ode u zatvor. Ne samo zbog širenja lažnih vesti. Oni udaraju u biće našeg naroda, u srž građana Srbije. Vode propagandu koja direktno prouzrokuje smrt. Ali nemoj u zatvor, molim te. Ali da... Ma u zatvor, da se nauče pameti. Nisam mislio ko mi što smo navikli da po 10, 20 ili više godina robijamo. Ti si naviko da zvoći osnovu. Dovoljno je godina dve da se nauče pameti. Da prestanu to da rade. Baš te blagi. Ima neki koji su doktori nauka pa su antivakseri. No, jeste. A meni odmah izazivaju bez. Gospodine Šapiću, ajte još jednom da u svetlu ovih činjenica i ovih reakcije iz regiona prokomentarišemo primedbe Evropske unije na nedovoljnu količinu medicinske opreme u Srbiji, na nedovoljni broj vakcina. Znači, toliko ih imamo nedovoljno da delimo. Da, i na nedovoljan broj lekara kojih istini ima manje nego što bi bilo idealno. I respiratore. Znači, posle svih ovih slika, paralelno slušamo izveštaj Evropske unije u kome je sve predstavljeno negativno, a vezano za COVID. Upravo to sam pokušao na početku emisije da vam kažem. Ukoliko vi upravo ovu temu nama zamerate, u kojoj imamo jasne dokaze i činjenice u proteklih nekoliko meseci da smo u samom evropskom vrhu, a ne pamtim kad je Srbija u svojoj istoriji bila na taj način u nekoj oblasti, po nečemu u samom evropskom i svjetskom vrhu, ne računajući. A da nije sport? Bilo je, dobro, nemojmo tako, imala je Srbija i poša. I poša, dobro, da. I naučnika i umetnika, ali ajde sada da se vratimo na ovo. A zašto bi verovali bilo čemu? Ne kažem ja da možda nema istinih i tamo stvari, da ih nije bilo. I da nema tu stvari na koje zaista treba se obrati pažnje, o čemu treba da razgovaramo i da učinimo. Tako je. Ali kako možemo da razgovaramo o bilo čemu kada vi nama zamerite stvar oko koje se otimaju, oko kojima se otimaju zemlje, najbogatije zemlje Evrope se danas otimaju oko vakcina. Otimaju se oko medicinske opreme. Mi nijednog momenta zaista taj problem nismo imali. Da ne pričamo o broju ljudi koji završe u našim bolnicama. Znači, medicinskoj nezi koja se... O novoj izgrađenim bolnicama. Tako je, koja se prupa. Mi imamo dve bolnice izgrađene posljednjih 3-4 meseca. O medicinskoj nezi koja se pruža ovde ljudima. Vi nemate, verujte, procentualno gledano, nema zemlje u Evropi, možda Nemačka, koju to meri pruža. Koja nema dovoljna vakcina. Ali ne, pričamo o pružanju usluge. Tako je, zdravstvene usluge kada neko završi i kada je u teškim uslovima, kada vrši u bolnici. To sve košta i to sve država Srbije uspeva da obezbedi. I onda vam dođe izveštaj gde kaže, što se tiče medicinske opreme i vakcinacije ima problema. Pa zašto? Pa neću da čitam dalje izveštaj. Poslije toga ja neću da ga čitam. Sigurno.
Evropskim birokratama smeta odnos naš sa Rusijom i sa Kinom. To je Vojo Šešelj lepo rekao. I to je istina. Pa i u vakcini, pa i u nekim drugim. A mi odane prijatelje nikad nećemo napustiti. Sigurno, slažem se s tim. To niko tema. Nas razdružiti od njih ne može. Čak i u ovoj situaciji kod vakcine oni pokazuju svoje lice. To je suština. Hvala vam, idemo u sledeću temu. Glumica Daniela Steinfeld, koja žive u Americi, prošle godine je objavila da je bila silovana dok je još bila u Srbiji, a pre nekoliko dana je objavila i da je počinilac bio slavni glumac Branislav Lečić. Lečić je negirao bilo kakve intimne veze sa glumicom i odmah zatražio da bude ispitan na poligrafu. Nakon saslušanja i poligrafskog ispitivanja koje je usledilo u policiji, Lečić je objavio da je prošao test. Predlog broj 4. Mene je silovao moj kolega i dragi prijatelj Branislav Lečić. Za sve one ljude koji su ostali uz mene, jer znaju da Lečić samo može da leči, a nikako ne može da truje i da siluje. Znajte da sam 7,5 sati davao izjavu, da je sve prošlo profesionalno i da sam poligraf prošao. Afera izazvana prijevom silovanja u glumačkom svetu je dovela do burnih reakcija i podelila javnost. Jedan broj Lečićevih kolega je pokrenuo bojkot ovog poznatog glumca odlukom da ne žele više da učestvuju u glumačkim projektima u koje je on uključen, dok je drugi deo glumačke javnosti odbio da se izjašnjava i izvodi zaključke pre nego što vide šta će u vezi sa slučajem preduzeti nadležne vlasti. Nemanja Rujević. Sad ćete tvoj k***c i ti lepo u zabelu, pa se uzajamno poštujte. Niko Tokugava. Lečić je samo lepše upakovan sa fancy profesijom u odnosu na Jutku. Bukvalno Jutka na višem nivou. Nebojša Krstić. Nek se ljuti kogod hoće. Ova stvar sa Lečićem opasno zaudara na namešteljku. Denis. Imam utisak da je Lečić iskreno uveren da šta god da se dogodilo između njih dvoje nije silovanje. To naravno ne mora da znači da silovanja nije bilo, ali objašnjava kako je mogao da prođe poligraf. Goca. Jesu li Mika i Lečić osuđeni ili moramo da ih razapinjemo dok ne crknu, iako nije još uvek dokazano? Gde su njihova prava? Razumem žene, žena sam, majka sam ženskog deteta, ali imam i sina. Gospodine Šapiću, vas prvo pitam, ovde moramo da damo napravo neku vrstu uvoda. Ovaj slučaj je povezan sa fenomenom cancel kulture ili takozvanog autovanja, koji je nastao još u, čini mi se, Americi u poslednje vreme u vezi sa Harijem Weinsteinom i sa slučajem Sidvalna Tamo. Stvorio se pokret Me Too. Vremenom je došlo do zloupotrebe tog pokreta, pa su se prijave za silovanja 20 i 30 godina unazad podnosile protiv ljudi, uništavali im se životi bez ikakvih dokaza, završnice nije bilo na sudu. Nadam se da toga ovde neće biti. Ali da li vas asocira s obzirom na ovo ograđivanje unapred, bez da se donela sudska presuda, bez da su se utvrdile činjenice na tako nešto? Vidimo da su kolege glumci Branislava Lečića odbili da igraju u predstavi sa njim. Ovo su jako opasne stvari. Mi smo imali pred koliko, 2-3 meseca sličnu aferu, takođe optuženog čoveka za koga još nemamo sudski epilog i mislim da je proces tek krenuo. I pretpostavljam da nam je to došlo, eto, rekli ste i sami, ja nisam ni upoznat bio previše s tim, ja iz Sjedinjenih Američkih Država i tamo taj trend koji je posle verovatno jednu dobru stvar potpuno izokrenuo u nekom drugom pravcu. Izuzetno su ovo opasne stvari i ta činjenica da je svako kriv dok se drugačije, da je svako nevin dok se drugačije dokaže, izuzetno važna. Iako su ovo osetljive teme i iako se zloupotrebljavaju. I mislim, slušao sam gospodina Šešelja pre neko jutro u emisiji gde je govorio da upravo malo o tome, evo ja ću pokušati da suštinu jednog dela njegovog govora izvučem, da svaka devojka koja, ne daj Bože, ili žena, dođe u situaciju da bude fizički napadnuta. Da mora odmah nakon toga da ode u policiju, da mora da prijavi, da mora, jednostavno mora, ne sme da se ostavlja da prođe ni dan, ni dva, ni tri. Znam da je teško i znam da su to stvari koje ostavljaju strahovite traume, ali dolazimo u situaciju nakon 3, 4, 5, 7, 10 godina, da onda dolazi do strahovitih manipulacija, posle da imate te tablide, medije koji su uvek željni
ajde da kažem, žargonski krvi i željni uvek neke senzacije. I na kraju, znate, kad sve prođe i te devojke koje su to prijavile, isto loše prođu, bez obzira da li su zaista bile silovane ili nisu, upropašćen im je život, sutra će da ih prepoznaju po tim stvarima, ne po nekim drugim stvarima, tako da ja bi se zaista uzdržao od komentarisanja bilo čega. Evo, Branislav Lečić je sada, ajde da kažemo, žrtva toga, pa ćemo da vidimo da li je kriv ili nije do kraja kada se bude. Ali je on sam pre nekih 2-3 meseca među prvima komentarisao. Pa čekajte. Isto bez dokaza, Miko Aleksić, da. Znači, to su jako, jako ozbiljne... Da li je to karma? Pa ne znam šta je, ali evo, ako ništa drugo, nek bude za nauk svima, da i ta priča, ne podržavam nasilje nad ženama. A koju nasilje podržavaš? Pa ne podržavam ni nad kanarincem nasilje. Mislim, to je jedan potpuno apsurd sada da se mi izjašnjavamo kako evo mi dajemo podršku svakom... To jest, ne podržavamo nasilje nad ženama ili ne podržavamo silovanje. Ko podržava silovanje? Stanite malo. Ali eto, ako ja mogu da dozvolim sebi da dam neki savjet, a to je zaista prvo, prema što se ode u medije, bilo gde, otiđite u policiju, otiđite u tužilaštvo, čim se desi bilo koja vrsta povreda, fizička, psihička, manipulacija s maloletnom decom, devojčicama, dečacima, imali smo slučajeve i nasilja nad dečacima, da se to odmah što pre prijavi, da se kaže svojim roditeljima. Tad su skakali u znak podrške tome koji je napastuo dečak. Tako je, tako je. Isti ovi koji danas osuđuju pre nego što je... Lečića. Tako je. Upravo, znači, eto, to je neki moj savjet, da se ide odmah, da se kaže pre svega članima porodice, znam da je teško, se ide u policiju, jer ovo, nakon više godina, ja ne kažem da se to nije desilo, zaista ne znam, ali onda tu se otvaraju toliko sumnje, manipulacije ovih, onih. I siguran sam da ni ovim devojkama koji su to uradile pre 3 meseca vezano za Aleksića, ni ovoj devojci kao ni onima koji su optuženi od njihove strane, svakako su im životi potpuno izokrnuti i nikad više neće biti. Nekad da se ovih dana čini i prima Danijeli Štajnfeld, ona je na naslovnicima tabloida, uzimaju se i interpretiraju nekakvi događaji iz njene prošlosti i koliko vidim na taj način pokušava da se opravda eventualno ovo što je navodno učinjeno. Onog momenta kad to izađe u medije, kad postane to tabloidna tema, tad se stvaraju interesne grupe koje iz raznih razloga svojih interesa, novca, kreću da brane jednu ili drugu stranu. Tada to je gotovo, tu više ne možete znati šta je istina, šta nije. Zato je moj savjet, idite odmah, prijavljujte svaku vrstu naznaka nasilja nad bilo kim. Sve drugo je, dolazimo u ovu situaciju u kojoj mi onda... Ko bolje plasira informaciju, taj onda kao pobedi u javnosti. Gospodine Mrkonjiću, ono što je još neobično u ovoj priči je da se za čitav slučaj zainteresovao i New York Times. Danijela Štajnfeld je zapravo tim novinama dostavila informaciju da je Lečić silovao, koliko sam shvatila, pre nego što je ta informacija došla do srpske javnosti. Da li je čudno da se jedan američki list ovako detaljno zanima za ovu vrstu afere u Srbiji? Da. I tendenciju. Ne, i tendenciju. Moguće. Nemoj da mi sugerišaš. Ti si opasan kad sugerišaš. Ja ti pomažem. To je vrlo osvetljiva tema, molim vas. Ja ti ispravljam. Žene su nežna bića, za mene bili ceo život. I ja moram to da kažem, tih problema nisam imao. Uvek sam bio i kod prijatelja, naravno na strani žena, bez obzira kakve su situacije bile, kad se dešavaju odnosi među prijateljima. Nažalost, ovo dvoje ljudi su javne ličnosti i ovo što kaže Šapić, otišlo je daleko u javnost. Nažalost, i jedan i drugi imaju svoje mišljenje, i jedan i drugi imaju verovatno i svoje lobiste koji to rade na neki način. Vi dobro kažete u Americi, eto, New York Times, pazite, za mnogo značajnije stvari mi nismo imali problema. Mi smo imali problema da dođemo do New York Timesa i sad se opet vraćamo na ove vrhunske sportiste kad se seti Vlade Divca kad je podržavao sankcije pa bio kod Larry Kinga i tako dalje. Drugi niko nije mogao da dođe. E sad se to desilo. Znači, ne želim to da komentarišem. Kad je bio protiv sankcija. Tako je, protiv, tako je. Kad je, hoću da kažem, dao podršku. Takve stvari čak nisu mogli da dođu. E sada, nažalost, ja jedino vidim rešenje u tome da opet pravosudni organi, jer oni su već došli u pravosuđe, daju svoj stav. Protiv sam toga što se danas dešava u medijima na ovaj ili onaj način, da su suđi ovaj ili onaj. Zato neka sud donese svoju presudu, a oni su javne ličnosti i neka nose svoj teret. Ko je odgovoran, nek odgovara.
Miloš Biković je jedan od glumaca koji se opredelio u ovom slučaju, zapravo pridružio se izopštavanju Lečića iz ove predstave. Rekao je da nema ništa protiv njega lično, nego da želi da sačuva predstavu od kompromitacije i praktično da skrene pažnju sa predstave time što će Lečić biti ekskomuciran. Ispada da po tom tumačenju, ako je tačno, da je predstava važnija od čoveka. Nažalost, pa zato kažem, kad su otišli već u javnost oboje, onda treba očekivati i ove druge reperkusije tog događaja. Nažalost, to je tako. Stvar je vrlo ozbiljna i to je... Ajde nešto da kažu da Miljanu Kaljanović i Miljanu Srbljanović. Ti se slažeš sa mnom, pa ne moljaš. Samo pristojno. Tema je vrlo osjetljiva i ja se slažem s tim potpuno. Jel se slažeš s onim što sam ja rekao da ne ponavljam? Kad si rekao to? Prekriče. Pa ne mogu da gledam tebe, ti si svaki... Dobro, nemojte da ponavlja čim neće... Neću ponavljati, samo se složim. Neću uopšte da ulazim u komentare. Nažalost, ja kažem, Šapić je lepo definisan. To je veliki problem za njih dvoje kao ljude, bez obzira u daljim životima. To je i... O tome treba uvoditi računa. Da li se može govoriti... I zato, brza odluka pravosudnih organa je vrlo važna. Da sad ne vučemo to naredni godinu dana. Što je praksa kod nas, nažalost, ja to moram da kažem. Pravosuđe mora da bude efikasnije. Posebno kad su takva pitanja na dnevnom redu. Ovde se izgleda pojavio generacijski jaz, tako da su stariji glumci uzdržaniji, mlađi su se odmah opredelili. Da li je to možda i zbog toga što su više pod uticajem američke kulture i pokreta Me Too samim tim? Verice, u svim sferama društva ima takvih problema, da se ne laže. U svim sferama društva. Samo nisu toliko javno eksponirani i zato ih ne znamo. Ali svaka vrsta nasilja, ta vrsta nasilja u muško-ženskom odnosu je tragična i nedopustiva. I to je suština. Drugo, sve ostalo ostaje pravosudnim organima. Gospodin Šešelj, strašno je ovo što se dogodilo, ako je tačno da se dogodilo, nije ništa. Želim da to osudite. Da osudite to jasno. Ali, sve sam uvereniji da se nije dogodilo. Nemam razloga nikakvog da branim ovog Branislava Lečića. Ne podnosim ga, politički mi je protiv, politički neprijatelj čak. Napadao sam ga do neki dan kad je hteo da otme Demokratsku stranku. Mi je odmah bilo sumnjivo. I neću u principu ni u jednoj hajci da učestvujem. Kad vidim hajku, kad lovci love zeca, ja sam na strani zeca, ne na strani lovaca. Načelno. Dok se ne ustanovi da je zec zločinac, je li tako? E, šta je ovde još interesantno? Svi su do nebesa veličali značaj ovog detektora laži. Nismo mogli da živimo od toga. I onda izazovno neće na detektor, neće na... Sad izašao Branislav Lečić, prošao detektor, e sad svi ni podaštavaju detektor. Ne može se ni podaštavati na ovaj način. Baš 95% je on dokazao da nije kriv. Možda postoji još neki procenat, ali veoma sumi. Sad treba ona da ide na detektor. Nemo kako će ona proći. U prvi mah ova Danijela Steinfeld milovna doliko deluje. Lepa devojka, a mlada. Ja sam mislio da je imala jedno 18-20 godina kad se navodni događaj desi. I deluje zaista povređeno na snimu. E, to kad žena deluje povređeno, pa glumica svaka zna da glumi da je povređena. Pustite to, molim. Ajde sad da ne relativizam. E, ovo da kažem, ovo je suštinsko. Ja sam mislio da je tad imala 18-20 godina. Pa, nije se osvestila šta se desilo, nije se snašla i tako dalje. Ona je tad imala, ako se to zaista desilo, 28 godina, ona je zela žena bila. A svaka zela žena je valjda naučila da je osnovna stvar posle silovanja da ide u policiju. I svaka zrela žena je drugačija, zato što je druga ličnost i možda treba više vremena da se suide to. Svaka koja ima jole mozga ide odmah u policiju. Da prijavi silovanje. Javljaju se sada i neke druge žene. Ako nije prijavila, onda je ogromna verovatnoća da se nešto drugo desilo, a ne silovanje. E sada, neću da branim nikoga ko silo. Ja u životu nisam jednu ženu udario i ponosan sam na to. Izgražavam se nad muškarcima koji tuku žene, koji primenjuju silu. Nikad u životu.
Ali što tako ne mogu da opravdam ako je lažna optužba u pitanju? Dobro, to ne znamo. Želim samo da još jednom zajedno osudimo svaki pokušaj silovanja. Ne znamo je li se desio. Ako ga je bilo. Načelno osuđujemo gde god da se desilo. I kogod da je u pitanju. Ali u ovom slučaju uopšte ne znamo je li se desilo, a sva je verovatnoća da se nije desilo. Gospodine Šešelj. Pa molim vas, prošao ovaj detektor laži, priznajte mu to. Idemo na sledeći temu. A kad bi mene i Mrku stavili na detektor laži, ko zna šta bi se ustanovilo? Zato vas ni ne stavljaju. Ko zna kakve bi nam tajne otkrili? Zato vas ni ne stavljaju. Ja zato nikad neću. Idemo dalje. Ja unapred kažem da nikad neću. Ja hoću. Predsednik Aleksandar Vučić obišao je gradilište na železničkoj stanici Zemun, koja je deo projekta izgradnje brze pruge od Beograda do Novog Sada i Subotice, i tom prilikom rekao da je od kineskih kompanija dobio obećanje da će pruga biti završena do kraja septembra i da će moći da se pusti u saobraćaj do kraja godine. Predlog broj 5. Mi ćemo ovo sve pre kraja godine da završimo, a verujem da će komercijalno moći da se ide već od februara meseca Beograd-Novi Sad i to za 1000 dinara ili nešto manje, što je mnogo manje od troškova automobilskog prevoza, stizaće se dvostruko brže. Ovo su ti dvospratni vozovi, pogledajte kako izgledaju, to su švajcarski vozovi, to smo kupili. Naručili, one stižu u Srbiju, dva ta voza, ako se ne varamo, za treći još pregovaramo, tako? Sva tri dolaze, dobro. I svi dolaze na vreme, mnogo smo platili, ali će ljudi imati najveći komfor, onako kako ga imaju u malom broju zemalja sveta. Ovo su stvari koje pokazuju koliko je Srbija napredovala u prethodnim godinama i koliko će Srbija da izgleda drugačije u odnosu na to kako smo pre samo nekoliko godina izgledali. Ranije u toku nedelje predsednik Srbije Aleksandar Vučić obišao i radovan izgradnji brze saobraćajnice od Iverka do Lajkovca, koje će Valjevo povezati sa autoputem Miloš Veliki. Glavni izvođač radova je kineska kompanija China Shandong, čiji su predsednici potvrdili da će saobraćajnica duga 18,3 km biti završena do kraja 2022. godine, dakle godinu dana pre roka. Lea, odličan projekat, brza i moderna pruga u Zemunu. Ovo nam je bilo samo san, a konačno ćemo i imati ovako nešto moderno. Limeipi, ja ne verujem da će to da proradi. Stefan, Srbija bez ikakvog kredita pravi put Ruma-Šabac i to je veliki dokaz koliko smo jaki. David, bravo. Nikada se u Srbiji nije ovoliko gradilo, a mislim da nisu navedeni autoput Ruma-Šabac i brza saobraćajnica Šabac-Loznica. Marko, korist od saobraćajnice Ruma-Šabac-Loznica neće imati samo meštani pomenutih gradova, već cela Srbija. Gospodine Mrkinjiću, godinu dana pre roka, kakav je tempo izgradnje, šta kažete? Fenomenalno. To je moja tema sada. Molim vas, 10 minuta mi treba, toliko imamo. Pa ja ću do ponoći da te slušam. Ja često u Skupštini kao narodni poslanik slušam ove mlade lavove, ja ih tako nazivam kad ponukani ovim što radi država danas, naravno na čelu sa predsednikom, hvale sve to i pljuju naravno generacije, ajde moju generaciju, obzirom da sam tu među najstarima. Ja kažem, deco, stanite malo. Vi imate sreće da živite u uslovima kad se to dešava. Ja pamtim od 70-60. Godina. Za tako velike projekte dva su uslova. Jedno je politička stabilnost zemlje i ekonomska stabilnost. I drugo, pare. Usto, politička volja države. Vi sve to imate danas. Ja pamtim vremena. U istom sistemu, da ne govorimo o režimima, ajde, mom, Slobinu. Od vlade do vlade smo, i to se Šešelj seća, ja sam rat vodio kao čovjek koji se bavi razvojem, od vlade do vlade smo sekli projekte. Pa jedna vlada radi 4 godine, a onda ode ta vlada, dođe druga, pa mesto infrastrukture radi poljoprivredu i tako dalje. I ja sam tako, ti najbolje ustoje ponudio. Ta vlada, ali ovdje sada postoji taj kontinuitet. Od 2000, moram da kažem, 8. godine, molim vas, kada su demokrate pozvale socijaliste i mi smo tražili
Na moj predlog, da u sporazum sa upravom uđe upravo to, da infrastruktura kao podloga razvoja privrede bude prioritet i da koridor 10 putni i železnički kao evropski koridori bude prioritet. I to je tako bilo. I ono kad ja ste sam, se ideološki pomjerili. Ne, pusti ideologiju sad. Dobro, 2012. to je moglo da se prekine. Tako je. Ja sam samo to molio da se ne prekine tada. Razgovarali pa što prekidoše? Ne, niko nije prekinao. Čekaj, pa nemoj. Sad je tema ozbiljna. Pa dobro. Mi smo u to vreme krenuli u taj koridor. Ja sam krenuo i pored uslova koji su bili, kakvi su bili, bez dovoljne pripreme. Ali ne ovakvim tempom. Ali tako je, ja sam očekivao više, ja sam čak davao rokovi i tako dalje. Ali smo završili pripremu. To je vrlo važna stvar i raspisali tendere za koridor 10. 2012. godine, ja sam nastavio u toj drugoj vladi godinu dana, upravo Vučić je taj koji me ubeđivo, ja nisam hteo i tako dalje, već sam bio amator, ali hoću da kažem, vrlo važan je i kontinuitet kad se u to krene. Do danas ga imamo. Dakle, deco, tim klincima, ja kažem, narodnim poslanicima, nek se ljute, sačekajte malo, vi danas imate uslove da može da se radi i da sve to što generacije nisu završile, vi je završite, ali vodite računa, morate raditi. I morate vi biti angažovani više. Gospodin Mrkonjić, ali molim vas, ne može se ospori da je intenzitet radova sada mnogo veći nego pre 2012. godine. Molim vas, Verice, ja pamtim, Šešelj možda nije u stanju to da pamti, bio je mali i doba druga Tita. Vrlo važna rečenica. Još sam ja mali. Ovo je važno za Šapića koji će praviti karijeru kao budući funkcioner, ja se nadam. Drug Tito je obnavljao zemlju 10 godina. Tu su stvarana najveća naša preduzeća, jugoslovenska. Energoprojekt, Energoinvest Slovenija, cesta. I 200.000 Srba pobio. Čekaj, pusti to, ti ne voliš. Pa što je briga što je pobio Srbe. Nemoj da se mešaš, pusti me da kažem. Više nego Hitler pobio Srba. Pusti me da kažem mladim ljudima. E, naša preduzeća koji su tada... Da je Tito bio godi od Hitlera. Naša preduzeća su tada, posle toga, otišla u svet. Opet za kvalitici politici, tadašnjoj politici Jugoslavije, desnostanoj politici Jugoslavije. Došlo je do velike krađe preduzeća. Najveći izvoznik tada su... Pa ja mogu da ga lemišite. Dobro, čekajte, da li to po politici... Ne, hoću da kažem, vrlo važna paralela. Najveći izvoznik tada Jugoslavije bilo je građevinarstvo. Danas imamo sličnu situaciju. Velika obnova zemlje, sve obuhvata, puna podrška države. Mi imamo šansu da stvorimo nova preduzeća koja će opet ići u svet i stvarati uslove. E, a šta je Čičić uradio? Uništio sve domaće građevinske firme, dao da čume celu Srbiju asfaltira. To je tačno, nemoj da govoriš imena. Je li isto? Nemoj voliti imena da govoriš pustiti. Što da ne kaže? Tačno. Ja sam očekivao posle 5. oktobra, uz otvorenu granice zemlje, što je bila velika tekovina 5. oktobra, da će to da krene dalje. Nažalost, politička situacija... Šta im je velika tekovina? Ma čekaj, nemoj da me prekidaš. Boja tekovina 5. oktobra, bre. Jer vodite emisiju da... Srbiju u crno zakon. Gospodine Šeš. Šešli vodi emisiju, neću da... Gospodine Šeš. A ti ne bi došao u moju emisiju. Gospodine Šeš. Bi došao, ne bi dao da pričaš. Dakle... Samo da završi. Kad govorimo o prošlosti, zašto branim? 2000. godine, ja sam muku imao, kao jedan od redkih inženjera koji je preživao, da branim prokop i tunele Beogradskog čvora, da ih ne zatrpava tadašnja generacija struktura Demokratske stranke koja je tela to da unište, da ne govorimo o tim ljudima. Dobro, danas je i to završeno. Dakle, to ne valja. Tek 2008. je krenuo ciklus, danas se nastavlja i to je vrlo važno. I druga stvar, važno je da naša preduzeća, naši inženjeri nađu posla u tim firmama i dobro je da se stvara konkurencija, ali mora da se stvaraju naša nova preduzeća. To je suština. I svaka čast državi na realizaciji tih projekata infrastrukture. Šapić, nije onda reč samo o putevima. Nisam ni 10 minuta govorio, izvinjam se. Nego reč je o železnici. Nemoj da se mešaš. Ajde ujicu da govoriš. Gospodin Šapić, reč je o železnici. Znači, za kraj godine je najavljen završetak pruge Beograd-Novi Sad. A to je projekat koji datira od pre 30 godina. Zašto nam je trebalo toliko dugo da se ove stvari rade? Evo vidimo, tek sad se završava. Železnička infrastruktura je izuzetno važna i mislim da ljudi ovdje čak toga nisu ni svesni da danas jedinica mere kvaliteta saobraćaja u nekoj zemlji vam je železnička infrastruktura. Danas železnički saobraćaj u svim razvijenim zemljama sveta je praktično primaran vid prevoza. Danas su skuplje karte železničkim saobraćajem nego avionskim, zato što je kvalitetnije, brže, bolje, sigurnije. Tako da je nekako kod nas kad kažete železnica i vozovi, onda se setimo toga od pre 45. Tako je. Nismo svesni, a vidjet ćemo sada, ja se nadam već za par meseci, Beograd-Novi Sad, pa onda Novi Sad-Subotica, također Beograd-Niš. Nadam se da će i pruga dole ka Crnoj Gori biti obnovljena. Izuzetno važna, Srbija nije previše velika zemlja. Ukoliko se bude nastavilo sa ovim infrastrukturnim stvarima, ne samo železničkim, nego i putnim, ja mislim da mi za desetak, 15 godina možemo zaista da podignemo i natalitet time. Mi smo sada, mi u ovoj vladi imamo
Ministarstvo za porodicu. Naročito ova korona je donela taj novi standard, a to je da ljudi shvataju šta znači živeti u kući, imati dvorište i tako dalje. Vi ćete moći uz dobru saobraćenu putnu železničku infrastrukturu da komotno živite 60, 70, 80 km od velikog grada i da u njemu radite, da imate svoju kuću, da imate okućnicu, da imate više dece na kraju krajeva. Tako da su ovo izuzetno važne i velike stvari i, kako vam kažem, to samo nenormalan čovjek ne može podržati. Ukoliko se bude uspelo da krajem ove godine zaista u jednom momentu budemo radili na 7, to je 108 autoputa, mislim da to je istorijski moment. To je istorijski moment i da izdržimo još jedno desetak godina ovom pravcem, mi ćemo završiti stvari za sledećih 5 generacija, ja mislim. Puta infrastruktura je već pokrivena. Samo da se vratim na prugu, vrlo važno, zato što je Šapić ovde. Pruga Beograd-Novi Sad mora da ima oba čvora završena. Beogradski čvor i Novosadski. Beogradski čvor je pri kraju. Samo stanica Prokop mora da se završi. Još delo lokoterete stanice, mislim da je to negde u Zemunu, na tvoj teritoriji, ili u Zemunu, nije na tvoj teritoriji. Kad se to završi, to je svetska tehnologija broj 1. To diže nivo uopšte razvoja razmišljenja mladih ljudi. Put je građevinski objekat, 90%. Železnica nije, pola je građevinski, pola je tehnološka inovacija. Još ako se uzmu strane firme koje znaju posao, to je ono što Srbiji treba. I to je perspektiva ove zemlje. Gospodine Šešelj, prikazane su nam i skice nekakvih zaista ultramodernih vozova, tihih, udobnih, čistih. Kako vam to sad izgleda? Pa, u odnosu na stanje koje je bilo pre? Pa, to su ruski, kako iz ovu double deckeri. Ne, nisu, ovo su švajcarski, znači. Ja sam vidio ruskog ambasadora da pokazuje neke vozove tamo. Ali to su, on radi. Oni rade na brze pruzi, oni Kinezi rade. A oni imaju i dobro preduzeće za proizvodnju vagona, vozova, najbolje su francuske tehnologije, da se ovdje razumemo. Dobro, ali vidimo da se minje kultura putovanja, pa i na ovaj način. Pa tehnološka inovacija potpuno. Voz je za naš narod uvek bio čudo. Narod je najviše voleo da se vozi voz. Ja znam po sebi. Kao za Indijance. Dobro, voz je davao određenu vrstu komfora, brzina mu je bila poprilična. I danas daje, ovi vozovi su. I danas daje. E sad, vozove treba i održavati i čuvati. To nam je uvek bila mana. Održavanje uvek problem u našoj zemlji. Nekad smo imali one poslove vozova, išao od Beograda do Zaječara, poslovni voz. Od Beograda do Sarajeva, od Beograda do Zagreba i tako. To su bili vozovi ekstra klase. A sad imamo pruge gde vozovi idu brzinom od 20-30 km na sat. To je sporije nego što je bilo u 19. veku. I zaista je bilo krajnije vreme da se modernizuju pruge u Srbiji. I ovo smatram da je tek početak. Beograd-Novi Sad, pa da se produži do Subotice. To je tačno, to je prva brza pruga zapadne Evrope. A onda treba do Pirota i do Vranja isto tako da imamo... Ne, ceo koridor 10. I do Niša, do Pirota i dole do Vranja. Pruge ekspresnog karaktera, dakle gde može 200 km da se košale i razvije brzina. To je i za teretni saobraćaj još važniji nego putnički. Tako je. Teretni saobraćaj će biti najbrži železnicom, jer mu je i najlakši istovar. Naravno, tamo gde su reke, reke su najjeftinije, ali nemamo svuda plovne reke. Ako napravimo plovnu Moravu do Vranja, bit će dobro, ali kada će to biti? Da se vratimo na priču o gvozdanom konju i da završimo sa tom pričom. Ne, molim te, najveći neto devizni priliv, vrlo važna stvar, jeste stručno pitanje, ali mi je drago da je Šapić ovde kao naša budućnost. Najveći neto devizni priliv je u saobraćaju, ali država mora da napravi put i prugu da mogu... Evo, to se radi. Molim, vrlo važna stvar. Prema tome, to je suština. Nije samo da ljudi ne misle da su to projekti, metro malo teže vraća pare, ali je neophodan za grad. Prema tome, Šapić ulazi da te... Čekaj, gledaj. Hvala vam. Idemo sada na kratku pauzu. Ja sam u odnosu na tebe mlađa generacija. Dobro veče, kažemo kome. Dobroveče. Imamo li nekog na vezi? Halo. Dobroveče. Vi se zovete? Halo, čujemo li se? Čujemo se, kako se zovete? Ja sam Tanja iz Turije, kod Kučeva. Dobroveče, još jednom. Kako glasate? Glasam za predlog broj 3, jer smatram da treba biti realan i iskren i otvoreno reći da nije bilo Vučića da obezbedi vakcine na vreme za
građane Srbije, da se ni mi ne bismo vakcinisali kao ni ljudi iz regiona. I zato sam ponosna na svoju državu koja i ovog puta vodi dobrosusedsku politiku uprko svim zlim jezicima koji neće da priznaju Vučićevu sposobnost. I ako mi dozvolite, samo vratila bi se i prokomentarisala predlog broj 2. Mislim da pravosuđe u Srbiji ovoga puta treba da pokaže svu svoju snagu koju ima i da ovog čoveka, ja ne mogu drugačije da ga nazovem nego lopov, strpa u zatvor, jer mi je se lično smučilo da gledam kako izigrava poštenjačinu sa našim novcem na svojim privatnim računima, a pritom nam se smeje svaki put kada se pojavi na bilo kom TV kanalu. Hvala vam što ste se javili. Dobro veče, imamo li još nekoga na vezi? Dobro večer, Verice, Ilija iz Kovačice, kraj telefona. Kako glasite? Veliki pozdrav za vas i za vaše goste. Slušao sam diskusiju i bila je zaista odlična. Ja bih glasao za predlog broj 3, odnosno Dobre. Vakcinalna diplomatija. Želim da kažem da je Srbija na ovaj način pokazala da je apsolutni lider u regionu i kada je u pitanju ekonomije i vakcine, ali i pruženje ruke prijateljstva. Vučiću kapa dole što je nabavio vakcine za Srbiju onda kad ih i najveće države na svetu nemaju. To volim da vidim, da se neko bori za nas, da se neko bori za naš narod kada je teško i da to pokazuje delima, a ne samo rečima. I dozvolit ćete mi, molim vas, samo da prokomentarišem i predlog broj 1. Dakle, demokratskoj stranci neka ide na čast što nisu ni spominjali bombardovanje naše zemlje, već su samo gledali kako da se izvinjavaju za sve i za šta je Srbija kriva i za šta nije kriva. Onaj Vučićev govor ja potpisujem od reči do reči i jako mi je drago što Srbija obeležava sada NATO bombardovanje, tu NATO agresiju na naš narod i našu decu i time mi pokazujemo da nećemo zaboraviti niti jednu jedinu žrtvu, ali mi je takođe jako drago što u politici vidim neke nove mlade ljude koji znaju našu istoriju, ali gledaju ka budućnosti, jer su nam upravo takvi potrebni da se bore za naš i našu zemlju. Na primjer, hvala gospodin Šapić. Hvala vam puno i živela Srbija. Hvala vam što ste se javili. Dobro večer, imamo li još nekoga na vezi? Dobro večer, pozdravljam sve prisutne, ovde Gordana iz Renjanina. Kako glasate, Gordana? Glasam za predlog broj 3, zato što se Vučić izborio da obezbedi dovoljnu količinu vakcina, kako za sve građane Srbije, tako i šire. I svaka mu čast na tome. I naravno, prokomentarisala bih predlog broj 5. Dobro. Dakle, Vučić se maksimalno založio za bolje sutra svih građana Srbije. Vidimo i u ovim teškim uslovima pandemije. Ne odustaje, bori se, dovodi investitore, otvara fabrike, nova radna mesta, ulaže u privredu, infrastrukturu, ekonomski razvoj. Svaka mu čast na tome, nek nam je živ i zdrav godina, jer dok je on tu, ne treba da brinemo, Srbija ide putem progresa. Hvala vam što ste se javili. Laka vam noć, a dobroveče još nekome posljednjem gledalcu večeras. Vi ste? Halo, dobroveče, Jelena iz Vranja. Dobrodošla, Jelena, za koji predlog glasate? Prvo želim da pozdravim sve vaše goste. Hvala. I želela bi da glasam za predlog broj 3. Hoću da kažem da nisam simpatizer ni jedne stranke i da se ne bavim politikom. Ali zaista treba pohvaliti sve ovo što je Vučić do sada uradio za od kada je krenula korona, zajedno sa merama, privrednim, pomoć privrednicima, onda pomoć građanima i ovo na kraju sa vakcinama. Hvala vam što ste se javili. Jel biste hteli još nešto? Ne biste hteli. Dobro, hvala vam. Gospodin Šešelj, vaš favorit od ovih predloga večeras je? Pa, ipak sećanje na NATO bombardovanju. Moram jednu stvar da vam kažem. Zamolio me jedan moj dobar prijatelj koji se zove Simo Spasić. Da vas podsjetim. Da je on svojevremeno osuđen na 5 godina zatvora zbog toga što je navodno silovao svoju bivšu ženu. A onda je otišao u zatvor, nešto su mu tu kaznu smanjivali i tako. Kad je izašao iz zatvora, sud je maloletnu decu dodelio njemu na staranje, a ne ženi. Da vidite samo kako su moguće te sudske nepravde. Gospodine Šešelj, posle sudske presude ne možete da kaže navodno silovao, nego kažete silovao. Ako je utvrđeno sudskom presudom, onda je silovao. Jer i sudske presude nailaze na kritiku javnosti, na kritiku stručne javnosti i naučne javnosti. Dobro. Prema tome,
ne možete me učutkati kad je reč o sudskim presudama, kad presuda nije dobra, ima da je žestoko kritikujem. Ali ne navodno silovanje, nego se možda ne sveđa presuda. Navodno silovanje, pošto nije dokazano. Presudu možete da kritikujete, ali oni su poverovali ženi na reč, a posle su shvatili situaciju i decu njemu poverovali. Gospodine Mrk, niste mi rekli zašto ovaj predlog? Pa zato što je to ipak nešto najupečatljivije i što će generacije i generacije pamtiti, što je neizbrisivo iz srpskog nacionalnog sećanja. To naša kolektivna svest nikad ne može zapostaviti. Hvala, gospodine Mrkonjiću. Vi? Pa ja da nisu brzi putevi u pitanju, ja bih se pridružio Šešelju. Međutim, ne mogu profesionalno. Brzi putevi, to je budućnost. I da pokažem deci, pošto sam rekao, nema opraštanja, da pokažem mladom, budućem, visokom funkcioneru da glasam za budućnost. To su brzi putevi i nastavak ovoga što danas država radi na realizaciji projekata saobraćajne infrastrukture. Samo vi njega hvalite, mogu bi radikal neki da vas iznenadi na izborima. Ja mu dajem istovremeni zadatak. Kako se ovi iz vladajućih stranaka međusobno podupiru, a i ti im pomažeš? Gospodine Šapiću, šta biste vi odobrili od predloga koje trenutno imamo na meniju? Ono što je gospodin Šešelj rekao, smatram da to ne sme se zaboravi i da je to istorijska stvar, ali je to ružno naše sećanje. Lepa stvar i zaista jeste budućnost, tu se slažem sa gospodinom Mrkonjićem, jesu putevi, infrastruktura i sve ono što se nadam da ćemo uspeti da uradimo u periodu ispred nas i da onima koji dolaze sutra našoj deci omogućimo daleko, daleko lepše i svetlije stvari nego ove ružne koje smo ovde spomenuli. Dobro, sad mi recite za koji je tačno ta dva predlog kad ste rekli? Ja za predlog broj 5, brzi putevi. Hvala vam. Najveći broj glasova dobio predlog vakcinalna diplomatija, 901 Twitter, 650 Facebook, 4 telefonsko uključenje, sve zajedno 1555, evo sad se još neko javio, 1556. Hvala vam što ste bili večeras sa nama u studiju. Ja moram da vodim Vojo Šešelja na jedan ručak od njegovog prijatelja Dragana Todorovića i Mihija Čurčića da ruča s nama i da te malo prevaspitamo u nekom smislu. Mogući grup. To ćete vi posle emisije detaljno se govorite. Dobro, očujem i da se znači. Ja sam se samo uplašao da me ne vodi na večeru. A da večeru vodim te. Hvala vam. Hvala vam. Hvala i vama, dragi gospodine Šapiću. Hvala i vama. Ne stižem do reči od gostiju, dragi. Ne znam što da vam kažem. Hvala i vama što ste bili večeras uz televiziju Pink uz predlog koji je pobedio večeras. Laka vam noć.